Noćas sjeme se sluzo razbudila, a negde ljubav budila. U pahulja je neđeš nasla, a dosta nas ukupala. Negde se zora budila, a negde ljubav dobila. U pahulja je neđa zva. Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, ja sam od Zelda! Nema da prska, nema da prska. Što bi rekao, ovo si sad bio si mešavina Axl Rose i čovjek s hrimoridima. Ne, boš, me boga mi mešavina Johnny Rotten i Axl Rose. E, jeste. Znači, to si mi gruno. Axl Rotten, Johnny Rose. Mislim da ćeš krenuti u Edo... Johnny Rose dobro kao country ime. Mislim da ćeš krenuti u Edo i Gona, ali si završio na God Save the Queen, odnosno Anarchy in the UK, da. Tako da svaka čast na ovom ulazu. Inovativno je bilo, malo da razvedrimo ovo, mislim, ove svaki. Moram da pohvalim ovo jutro, jer je odvratno, za razliku od prethodnih nekoliko dana, da je jutro zapravo bilo lepo, a sad je ceo dan odvratan. Svaka promjena je dobra. Isti mlađi primijetio je dan mrmota za 10 dana. Ja ne znam. Svaki jebeni dan isti. Da je isti. Ali bukvalno u minut jebeš. Šetina bre. Ne, preko dana bude okej, okay, pojavi se sunce da bi imalo šta da napuni oblake vlagom. Znači opiči sunce, bude 26-7 stepeni. Kiša koja je pala prethodni dan se ponovo ispari u nebo. I onda se tako dodaju nebo i zemlje vodom. Ono, sa tim odvratnim pljuskovima. Sad kad bi recimo ta voda isparila opet, ne upada dune neki vetar iz pravca Mediterana, recimo, i dotera od dalje, tamo Rumunima, recimo, dublje u kontinent, a nama dođe neki malo suvlji talas, jebote. Pa bilo bi lepo da dobijemo nešto, mislim, dokle, da bi vam bar malo maja. Na prognozi, jebote, je isti dan, isti dan, isti. Isti kao 40%, a 40% uvek 100% više. Ne, 40% je tako što se u 3 sata izruči 780 miliona litara. Nije u 3 sata, nego u 6 uveče, uvek u 6 uveče. Pa ne, mislim, 3 sata traje, a kišetina ubija. Ali u čistu bilo nenormalno, juče počelo da pada u 7 da, i završilo je u ponoć, a da. od 7 do 8 je ubijalo, pa, da. Isto bilo mi je na... Kofe vode. Bilo mi je ono na santimetar do poplave, užas, plivalo terase i ostalo, a nije probilo stan, ono. Ali ja sve da nisam bio kod kući. Znači, ono je, jo Bože, kako je ovo stvarno, ovaj dan, novi, jedan ti isti dan će nas ono ubiti. Jesi, je, ponavlja se jako, baš je dan mrmota, a što je najgore, evo tu, daj da bude dan mrmota, neki sunčan. Evo, naravno, mrmoti, kako je rekao isto, je, ovaj, kako kaže, Phil Connors, odnosno Bill Murray u ovome u filmu, kad kaže zašto nije mogu da mi se ponavlja dan kada sam pa ne znam nabrao neke, put nešto, nego da. Ovaj kao, šta sam, ne znam šta sve mu je bilo dobro u životu, što taj dan ne može da mi se ponavlja, ovaj govnjivi ono. Ali koliko grad smrdi na govna, to je neverovatno. Znači, grad nam ceo smrdi na govna da povratiš. Samo ulica je jeziva, ulica. Ali oni, čovječ, oni su oprali bulevar oslobođenja, ostalo sve kad skreneš je brown asfalt, boli ih dupe. Oni su brown asfalt. Oni su zadnjih 10 dana brinuli samo o vođenom propalom mitingu. Pa da. Sad pazi, do tada nisu mogli da rade jer brinu o tome, a od tada ne rade jer su sjebani. Da, brinuli su se pola kurca, razumeš, ono je se vidi rezultati. Pa naravno oni sve lažu, ali znaš, zbog toga što im je miting onako neverovatno propao, sad su prilike, isto nemaš kao, sva javna preduzeća kojima u zadnjih 10 dana jedini zadatak bio da nađu meso za ovaj, kako se zove, za gazdin roštilj, da. Sad otprilike, pošto je roštilj propao i za goro,
Ovaj sad se ja ne znam, sad svi ćute, verovatno se sad traže krivci za. A čekaju da prođe. Čekaju, čekaju da prođe, ali a za gazda ništa ne rade. Ali gazda, ali gazda radi. Ne rade se za jebu. Gazda radi. Gazda se rebrendira, da izađe iz cele priče, to je roštilj nisam ja u stvari ni pravio. Nisam to, ni radio. To je tako bilo sranje, ono, ne znam, čemu pričate, ja to nisam ni radio. Pričam da ostavno, odradit ćemo jednu veliku analizu događaja za vikend, i pore što ja stvarno nisam verovao da ono može baš onako da prdne u čabanju. No, ne, ono preko svagi, znaš, propast onog skupa je bila, no je baš debakl, ja sam mislio da to srpskoj naprednoj stranci ne može da se desi. Ma, kako? Mi smo navikli da, znaš, da, ako, znaš, kao, ako ništa drugo, oni su bar mašina za takve stvari, jesu? Jesu ako, ali oni, kako ne razumeš, ako si kako prevario se, ono, svaki put nekog šesti put, sedmi put ćeš dobiti, kako ono. Kako se ono jebena nada rodila, ono, znači, ništa. Stvarno, evo, iste odvrtne pandorine kutije, ono, bar, katastrofa, ovaj, da vidimo, ima mladih šta smo to od Zolija dobili, ovog jutra, Bojan Milanović, je li tako? Bojan Milanović se nekom, ono, Hari Mata Hari pesmom, ja sam što njega ne sjedno da, Hari Mata Hari. Sa tom lažnom panovom frulom u Citysize, to je jedan najgori zvukova koji može u ljudsku oku da primi. Lažna panova frula, to je neki, ono, kao zvuči... Najsintetički mogući zvuk, ono, na svetu. To je tako nekako odvratno ravnomeran, što ne bi nikad imao kod onog živog čoveka. Zvuk onog teremina je manje sintetički od ovog. Da, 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 treba ti nešto da očara nešto, što pogotovo kod tih duvačkih instrumenta, da je ono, baš imaš onako gomilu različitih pa, da, ja, stvari koje mogu da utiču na zvuk. Pogotovo taj ritam koja pesme ima i sve to, sve to ono baš... Najgledan da, stvar ima ta hard look. Jeste, jeste. Malo i ekstra nen look, razumeš, i malo sve, sve što ima... Večito 13. mesto na Euroviziji od muzike. Znači, to ono... Jako veliko sranje. To je stvarno specijalna vrsta muzike. To, ja ne znam ili postoji još to negde u svetu. Pa ima, znači golo govno, ima. To je tako neki slovenski... Neki čit. Nije u Belorusiji, vratno. To je neki kao slovenski zvuk, slovenski izalisani. Pa nije to samo slovenski. Ajde, da imaš to u Južnoj Americi. Nema šta kod mlađe. Ma ima, garant. O, samo ide malo više na stojke, stojke mi stoje, ne, malo više ide ovaj na... taj zvuk, to što izvode... To što da, ti izvode... Uči malo na Rusiju, jeste, ima nešto. To što ti izvode Bojan Milanović, Filip Šmaher, onda ovaj, kako se zove, Ekstra Nena, ko još tu imaš, Miki je Vremo, i ta festivalska muzika od, recimo, od ranih 90-ih do ima to i danas da. Taj neki mesam zvuk ono to je stvarno baš dosta to imaš ovdje u Belorusiji Rusiji Crnoj Gori da. Makedoniji nemaš čak u Hrvatskoj nemaš taj zvuk nema šta je zvuk u Bosni, iako ga je patentirao Hari Mata Hari, ali u principu to je samo on radio. Dobro, bi mi to je neki... Kod nas je to zaživelo, ono. To je neki socijalistički glamur, ne znam kako to da nazvam. Ali ne, ni socijalistički, zašto je nastao malo kasnije, ali se prijima u zemljama poput Belorusije. To je slavijski bazar muzika. Da, to je neka, ono... kao nova kombinovana soba, znaš, ono, tako ima jezive, taj neki muzika, jezive, to, jezive. To su ti kompozitori, tako ti neki kao onaj, kako zvao nešto si ti kupio na Lelonu, ne nešto na Lelonu bilo. Koji? Da, smo, ono, a da, neko je kupio potpisan njegov. Sa posvetom Radeta Vukovića, onog. Da, a ko je bio, koji autor je bio? O, ne mogu se setim se, nekom, dragom nekom, ono, tipa Duško Trifunović. Da. Vaša težina. Uf, vidi, poruka, 40% neće da pada, 100% daće. To je to. Pa onda ovako, mlađo šta bi volio iz Amerike, konkretno iz LA-a? Za Daška znam, ali ti slabo pričaš šta voliš osim susama i peteljki trenešnje. Ja slabo pričam, to je poenta u emisiji, ali to je uvek kada imaš emisiju s Daškom. Da. A ove, druga stvar, pa šta evo, ti imaš minut da kažeš čoveku šta ćeš izbrati. Oh, jebate, super mi je to. Ti imaš svaki jedan 3 sata da kažeš šta bi želeo, a ja jedan minut. Znači, minut za konkretnu narudžbinu. Dobro, evo. Malo li je? Šta bi ja volio, ono baš, evo, jedan minut, je već prošlo 10 sekundi. Ja već nisam spreman. Pa nisam spreman da kažem svakom trenutku šta bi želeo. Ali kad možeš kažeš iz LA-a, mi kažeš iz Rumunije, rekao bi ti crne bombone, ali evo sad iz LA-a, daj ti meni donesi jednu ploču, a ta ploča neka bude Social Distortion, White Light, White Heat, White Trash. Eto, dogovorili se. Mislim ja to imam, pa meni možeš nešto drugo. Ali ovi, ako to imaš, ako to ne nađeš, onda mi možeš doneti neki solar cooker manji, ili ovi, kako se zove, neki kit za preživljavanje i paljenje vatre. Eto, ja mislim da sam ono... Znači, na neki drugi način, alternativni, ne mislim kutiju sa šibicom.
Ali kako ako kutija sa šibicama, bar nek bude američki strike anywhere šibica. Može ili neki alat. Može i neki alat nešto što se vadi sve zajedno iz njega, neki nožić koji u sebi drži neki multitool. Eto. Znači, a čak nema, a sve to možeš da preskočiš, donesi mi neku dobru majicu. Evo recimo, ako mi nađeš majicu benda... Majicu, nisam ginekologa, mogu da pogledam. Pa to nemoj, to ćemo sve imati za ono. Ovi, recimo, nađi mi majicu benda, koji bend je teško na... Evo, recimo, recimo, recimo... Divo. Ne mora divo. Koza. Može... Mislim, da vam se potrošio minut. Kings of Stone Age. To niko neće, teti, ja možda nađeš tamo. Kings of Stone Age? Da, da, da. Tu mlađi imaš ovdje kupiš dobiti. Pa nisam vidio, eto. Da, imaš da imaš? Vidio sam ja u ovome... I tu čak imaš nekoliko dizajnova u ovom mugu su u podhodniku. Eto, tamo ću kupiti onda. Ne moraš to majicu. Majicu ne moraš. A dao sam ti pet stvari, pa eto šta god hoćeš. Uvijek možeš... Agent Orange. Eto, Agent Orange. Znaš šta možeš? To je band iz kraja. Eto, recimo, to je ono... A da. I ovi kako se zove... Ili, ako ni to čak ne nađeš, to cijela misija će se pretvoriti ono šta bi mogo čovjek da me nese iz Kalifornije. Ne, mlađe, šta bi da ti nese iz generalove radnje? Pa ne, nego tako je te neke sitne zanimljive stvari. Uvijek možeš neku nalepnicu. Čovjek dobio 28. maja COVID. Pokupio sam COVID ladno ljudi prvi put u karijeri. Pozitivan na brzom testu. Dva dana 39,5, četvrti dana 37, ukusi miris ok, telo, mišići, zglobovi bili raspad i popist. Popist. Hvala, hvala. Ovaj lezi od mori prika. Kakav je osjećaj biti ovaj mainstream? Kakav je osjećaj biti mainstream? Kako biš mainstream? Pa to su svi imali kao znači kad se oni kad čovjek prvi put da kao mainstream, baš kao čovjek koji je ono ranjen u posljednji dan Drugog svjetskog rata. A on se pridružio većini to čovjeka. A jeste, ali ono svi su ranjeni iz divizije sad i onda. Da. Ove, jako je teško mi da smislim. Nadam se da Elton John neće izdahnuti posle pomene na trgu kao Tina Turner posle Over the Ghost. Isti čuo to? Ne. Nisi čuo govor onog mentolista na gore, nekog specijalnog četnika gosta? Nisam. Vi koji ste ovde, koji eliti, niste fancy, jer ne slušate tehno muziku i Eltona Johna. I onda gledam na jednom palo na pamet, kaže, ali vi čuvate kosovska zvona. Juju, to je on smislio, bre, to je on smislio u busu. Meni to hit meeting. Jebote, ili si, dakle... On kako je naveo šta slušaju mladi Drekavca nekog. Pa naravno. Pa da je njega izvukao, da Elton John prima šta zadnje baba slušao, no? Znaš, ono, Elton Johna slušaju baš svi na svijetu, tako nisi ni malo rock and roll. Generacija naših roditelja kad su bili mladi su slušali Elton. Pa već je ono kao tad bilo, već i lame, kao kad slušaš Elton Johna, kao sluša nešto žešće. Da. A žešće su kosovska zvona. Da. Vi što slušate onog Drekavca i Jevremović Mikija, ali ste prvi kad je mošti Litija. Kako su ono ljudi, kako je to ekipa, ono? Kako je dobro, ono. Kako su, znači, meni je ono, ne znam, ceo vikend sam imao da se naslađuju. Ja sam gledao, znači ja sam imao tu nesreću da se susretnem sa autobusima parkiranim u desktopa Stefana, njih 20 crvenih autobusa, gradskih, beogradskih, ja sam vozao motor, pa sam crvenih autobusa, novih. Da, došli novi beogradski bus. Bezvrate, konjine, iznabildovane. Uteruju sirotinju. Uteruju ljude za koje stvarno možda se osjećaš kao elita. Znači, ne zato što to, nego jednostavno, ti ljudi su potpuno, kao potpuni lumpen proletarijat. Znači, proletari bez klasne svesti. Potpuno bez klasne svesti. Znači, ljudi... I bilo koje svesti, for that matter. Znači, ljudi koji su ta ekipa napravili i trude se da ostanu siromašni, na svakom nivou su sada ono postali njihovo ono glina da ih oblikuju, ubacuju te autobuse i trpaju. Ti je gledam, znači to nije kao sad kao stari ljudi, ne, to im to je bilo svega. To je bilo ljudi koji imaju 70 godina, to je bilo klinaca od 18 godina. Ono je juče bilo stvarno United Social Bottom. Zajedno. Ujedinjeno socijalno dno Srbije je bilo, to je bukvalno bio sajam, ali sajam bede. Aj se dere na megafon. Vučiću gade prokleti, napravio si smotru svoje vladavine. Napravio si rezultate onog, tu imaš presek onog tvog doba. Zlatna doba ti je bila ispred vine da vidiš koja je to beda, koja je to tuga, šta si uradio od ljudi i šta su oni spremni da rade za par hiljada dinara. I kao takvi, kako ti to sve se obilo o glavu, jer ono kao,
jednostavno kada kupuješ taj kvalitet, odnosno dobiješ to što si platio. To je bio Beggar's Banquet, razumeš? Ti, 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 ljudi otišli iz Beggar's Banquet. A otišli su pokupili znaš, zašto je laž, zato što znaju svi da je laž. Taj stepen, kako ti kažem, ono, taj stepen potpunog ono, plutanja u svemiru. Ono. Kontraš da je bilo kao... Mu se obio glavu, to su, ljudi, nemaš, neko, to su ljudi koji reko, se ne možeš zadržati u toru. Piće koncert Tozovca, a Tozovac se nije pojavio. I samo su se pokupili i otišli. Ne, pojavili su oni, oni, oni nisu mlađa, njima niko ne rekao gde tačno idu. To je zato i bilo. To je zato i bilo. Kada pola njih nije. Taj, taj način na koji da su oni tu, oni su, njima su bukvalno, ja ti kažem da njima tamo, tamo o, dobar deo ljudi misle da ide besplatno u Beograd, pa kao otišli kao nešto da obave. To obave da vidi Beograd. Da, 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 da. I onda kao, taj deo ljudi, taj razlak, razlika između broja ljudi dovedenih i broja koji se pojavio na mitingu, a onda i trećeg broja koji je ostao da sasluša Vučića je frapantan. Da, nije ostao 15.000 ljudi. Znači, nije ga 15.000 ga gledalo. Da, da, da. On je popizdeo, to je bilo prelepo za gledati. Ono freestylovanje. Nego ovi mi se nešto zapričali za prvo uključenje previše. Dobro vam jutro. Čekaj, da, da, da. Ove, e, kaže neko optužio Zolija da se ponavlja. Pa dobro, znate šta, Zoli ima u kasetu sa mesama 92. pa je mislio da a, a premotavao je na olovku, znate. Premotavao je na olovku, kaže, kaže ovaj, da su Užim ovu pesmu Zolija, Zoran, da Bojana ponavlja. Milanovića smo već čuli, a da ako može s kaseta s tog Beogradskog prolića da se premota na drugu stranu. Ne, ja premotat ću se na drugu pesmu. Sad ćete čujete još jednu stvar koju smo sigurno preslušali. Da su Australijanci pokrali Aliju Islamovića. O jebem ti, šta se sve ukrali, znači ukrali pesmu od Alije Islamovića novu. Ja ne mogu gledati šta su govna zapadna u stanju da uradi. Kako se zove u vreme dok ti ovo pišem? Da, tu pesmu? Da, ne, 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 ovaj drugu, ovaj Beds are Burning. Znači, izgore mi postelja. Izgore mi postelja. Ovaj, ali, znači, vratili su se u prošlost da bi napuzili song od Ali, Alena Islamovića i ovaj, reči i tekst. Ne, sve vratili se nazad. Ta pesma, iz, ta pesma iz 89-90. Tako je. On, ja 90. Znači, jasno da. Je da su ovladavši tehnologijom putovanja kroz vreme, otišli u 2023. Tako je, pokupili. Pokrali Aliju. I otišli na prvi pesmu na engleskom. Slušajte rezultat. Ja, ovaj, zaborio da ova pesma u originalnoj verziji traje isto kao i ovaj da, pesma Ana Islamovića. Pa se opustio. Pa sam se opustio. Ne, ne, mislim, zaboravio si da obra da traje isto koliko je originalna verzija Alana Islamovića. Da, originalna verzija Alana Islamovića. Pa si uzo do ručak da jedeš. A sad sam zaboravio sam, tačno, kako ide tekst originalni. Nešto misliš originalni tekst da, pa nešto tebe ju zaboravili zaboravili smo svi pa ne, moj um štitio takve stvari da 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 ja mislim da, da nevjerovatno kako nam ta ovaj, kratka memorija se briše jako brzo naravno cash memorija, memorija. Da, pa što nemamo cash treba znači da živiš s time onda, mislim, da da, da potpuno sam zaboravio sve sećam se momenta sećam se kako izgledala se kako su pozabadali one trake na onim čakljama za paradajz ove šticama kako su to nakačili, kako su svirali između tog kruga, ali ne sjećam se nijednog stiha. Eto. Kaže, volim kad čujem ovu pesmu, podsjeti me na vaš period na B92 dok sam bio student. E, to je lijepo. Kaže, petak je bio Slobodan Stanković, subota bio sajam erotike u Budimpešti. Prilike. To je to. To je to. Ove, rano jutro putovao sam za Vranje i skenjao sam se kad se vide autobusi iz Obrenovca koji idu za Kragujevac, 10 komada u Vranju gomila busova makedonskih tabli koji prevoze te spodobe, ali sve je bilo balon od sapunice. Yes, hvala. Yes, Miting je uspešno propao zahvaljujući Jugoslavu. Jugoslav je naravno ku, Jugoslav je za kraj još onako odradio taj baš final touch. Ali prvo se vidi, nešto je problem je bio što je već ove, u tri popodne bilo jasno da nije došlo buseva koliko treba. Oni su planirali skoro 3000 autobusa, došlo je manje od 2000 i drugo problem je bio što nisu bili puni autobusi. Ma na, ljudi, oni su teli 200.000 ljudi u Beogradu. Nisu teli ljudi da dođu. Oni su teli 200.000, dovukli su jedva 50, no, malo preko 50, na mitingu im se u jednom trenutku pojavilo 40, na Vučiću ostalo 20. To je potpuni, potpuni debakl. E sad šta je tu problem? Pošto je to debakl i svih nas jer smo to mi sve platili. Pa da. To je malo, ali dobro, mislim, jebi ga. Što si te pare su svako od nas ukradene, pa su ukradene. Bolje ovi neke njima, neke njima propale. Jako je zanimljivo koliko, koliko je potrošeno to. Koliko živo keša misli da je razmenjalo ruke? Da, pa sigurno je 5 miliona, da. A? Zato što 5 miliona, ostalih 5, koliko je sve koštalo, je sigurno bilo u dođim, dođim ti plus tim obavezama njihovim stranačkim. Da. Znaš, te svi gluposti su plaćene iz tih ljudi koji dobijaju pare iz budžeta na
kako je to plaćeno? Tako što su ljudi zaposleni privremeno povremenim poslovima preko SNS agencija raznih ovaj bosketovskog tipa kao u Novom Sadu I da onda od toga su ovaj na svaku platu imaju ovaj desetak koji daju stranci I iz toga su plaćene ovakve stvari. A to su izmišljeni poslovi koji štete budžetu Republike Srbije koji mi svi dajemo. Da, ne, namjensko trošenje sredstava klasično. No. Cash memory, ono kad se sećam kako sam nekad imao cash. A ovo, odličan aforizam. Odličan, odličan. Moje bivše kolege iz CSR su zvali iz ministarstva I rekli da naprave ekipu koja će ići obavezno, nisam mogla verujem da su pristali, naročito jer im posao nije u pitanju. Ne podržavaju ga, ali su išli da se zezaju, obrazovani I obezmuđeni idioti. Da, eto to govnari. Da, su, super su se izezali, su pokisli ko majmo, smo deli ko mokri kerovi na putu kući. Ne? Pa ne, ali bez obzira, znaš, kao ti vidiš, mislim, on, jako je važna jedna stvar, ne možeš ti očekivati da će s tebi, znaš, ono, 10 godina raditi ista priča. Ti možda, ne možeš lagati ljude sve vreme. Da, you cannot fool all the people all of the time. A da, some people all the time, all people da. Some of the time. Tako je. A ne može all of the people all of the time. Ne možeš sve ljude sve vreme lagati. Mislim, to je to, znaš, kao ti ljude... Neverovatno je čovječko grče, kako ga jebeni zapad ne da, ono, to je neverovatno. Znaš, a I to je piramidalno udruženje. To niko nervira. Dva, znaš, kao on uzme... Izbija svaki argument za evropsku integraciju. Znaš, ne li oni tim ljudima dva soma, da im soma, sebi zadrže tri, znaš. To je sigurno bilo. To je sigurno, pa to mora biti. To, znaš, to se teo si, ne, si da ne platiš ništa. Tako je. I dobio si. Dobio si mu, dao si nekom. Tačno to, ako su im dali, ako su imali neki budžet, im daju. I jesi, ako nije varijanta, platiš iz svog džepa, ono što je piramidalno. Ako je bilo nekih to, kao kad je vidjelo se kako ide odziv, da je odziv slab. Bilo na kraju 5000 nudili, bre, šta je tebi? Na kraju se nudilo, neverovatno. Ova neka ekipa tela da uzme pare I da odu na rafting, izračunali su kao ako uzmu kombi, njih pet, pošto su dali kao po 6000, da pre, dan pre. Da, da, da. U četvrtak je bilo kao može I 6000 ako ćete doći, sigurno, će se sigurno organizovati. I kao evo kao daj da uzmemo pare I idemo kao izačno. Što je bilo, sve je bilo neverovatno, bilo gomila ljudi koji su ono dokumentovali. Znači to do sad nikad nije bilo. Imali bilo je preko 10 snimaka davanja novca. Znači ljudi koji su da, išli, da, pa onda oni ljudi koji idu naš idu pa neka vrsta kako idemo, al naš idem ali ću se ne jebati keve, razumeš, onda ono snimam lika kako mi daje pare, snimam lika kako one I ono, oni neki što su snimali ove albanske buseve kako dolaze da ih pokupe, pa snimaju majstora kako prelepljuje tablice. Znači, no, kako može autobus bez tablice prođe s glavnim autoputem u Srbiji, kako to može? Naravno da može, sve može. Kada njihovo može, sve rampe se može. Dižu ko... ko tineđerski penist. Ove, e, ako I sebi ubedila da išla se zeza, onda svaka je čast. Da vas pozdravim u svoje ime drugarice Galine koja se pakuje za egzotični službeni put u Bugarsku I da joj poželimo sreću ako može. Galina, Galina držimo ti fige. Imaš ovaj busev ako neki ostao slučajno pošto je bilo iz Bugarske. I zapam... bilo je I iz Bugarske busev. Naravno. Mađo, bilo je pravih, on se kaže, pravih državljena Rumunije, Bugarske, Rumuna I Bugara ha. Koji su bili ovdje, koji su bili u fazonu čutite da vas neka opozicija televizija ne smije. Da. I naravno da je Šarović našao I Rumuna jebate ono. Kako neće? Šarović kao da nije ceo jebanje život bio radikal. Šarović je prešao pre godinu dana da bude radikal, jedini valjda, ja mislim da on jedini radikal koji nije prešao u da. Imaš onaj jedan kako se zove ovaj što ga svuda što ga ima ovaj bre kako se zove ovaj pravnik. Znači oni Šarović su isto ne prestali da budu ovaj kako se zove radikali. Kako se zove, molim vas, stoji mi mozak. Ne znam. Pa ovaj sad glavni pravnik opozicije za strupovu ženu što zovu Bože, što iz EPS-a ovu whistleblowerku što je dobila na nogicu, što su bili uhapsili, jer je... Kako zove čovjek, ja poludit ću sad. Oni ovaj, Šarović su bili radikali, jedini radikali koji su izašli odatle nisu prešli u SNS, da. Nego se kao otisnuli putem demokratije. Ono to mi je, pa da, niko, ne, znaš što je zanimljivo, zanimljivo što je radio dobar novinarski posao. Znaš kao, to je, mislim, imao je taj... Ima taj socijalnu inteligenciju da kad priđe da postavi pitanje. Pa da, ona žena, ona bugarka, što nije ništa odgovorila. Ništa, ona, da, A čuješ ovog pora što dobacuje nešto bugarsko, kada nešto govori. Pa da, da ne govori, da ne govori. Ona crnka neka. Da, gledam si lagali, ideš na lepu brenu. Ona. Ko zna, odu mi mislim. Ivan Ninić, bravo, Ivan da. Ninić, bravo. Na njega mislim. A Borović, Borivo je koji isto su poslali ljudi, je iz SPO-a čestitog utišao. A ovaj, oni na Ninića su mislili, da. 30 buseva došlo iz Mađarske. Zaustavili saobraćaj Subotice dok su prolazili sa Kelebije ka autoputu. Ti kapiraš koliko u stvari taj nesrećnik ima organski malo u ovoj zemlji. Malo, koji su spremni javno da kažu da, jasno za njega. Kad napriš analizu sadržaja ovog, mislim, strukturu publike na mitingu,
To je znači 80% su ti neki potpuni ono kao. Onda 80% su ti ono taj sirotinje, ta beda za pare. Onda imaš 15% ovih što kao čuvaju posao. Ti su, znači ti nema nikakve, ti što čuvaju posao. Ne. To je, znači, to je takav šljam. Čuvaju svoje neradno mesto, razumeš ono. Ove, ma, koje nije ugroženo? Ma, nije ničem ugroženo, ništa im ne mogu bre. I onda, i onda, i tu možda, mlađe, možda te cijele mase, možda je 5% bilo onih suludih baba I deda što bi ginuli za Vučića. Pa da, ali to je jako malo. Tu je manje beda. Što imao pred, na predpad. Predpad. Pa, ja. To je stvarno beda. A to što njegov, pazi, nas je njegova mašinerija ubedila da takvih tih, tih opičenih, ono to je tipa vadi organ iz mog deteta, daj Vučić ako je bolestan, da njih ima mnogo više nego što ih ima, ma nema njih toliko pričaja. Njih zapravo ima baš malo. I ne može da... Su ono kao jadni poput, kognitivno, kognitivno je, nesposobni ljudi. Ono. Koliko je on puta obećao asfalt ono, ono u pržogrncima, pa, pa mu no. nije da... Znaš ti koliko je on puta slagao da će doterati vodu kad je otišao tamo I kao, obrad, I kao voleo ih, mazio im tamo ono, koze traktore, I njih, razumiješ, I traktore. I svaki put je slagao, razumiješ, ti ljudi jednostavno... Ja, svaki, mlađo, svaki put, autoput, te sve deonice puta koja ono svaka je posle ono mjesec dana propala ali ozbiljni ono nešto su ozbiljno preplaćene stvari a to je neće priča taj taj nacistički momenat kao vidite ono grade se autoputovi veliki državni to Adolf Hitler ono recept naš od je to mani me to ne pokušaju da su bili da ovdje nije autokratija po tome kao vidite kako se gradi u svakoj diktaturi autokratija se gradi svakoj to je pesma bukvalno ne postoji ni jedna koja nije kao nije gradila ono to je ne fascinantan je čaba Ja moram priznati da ja stvarno nisam očekivao da će biti toliki. Znači, to, to koliko god su pokušavali da predstave da to nije, to je prejedno. I to što ti kažeš, govor Ivice Dačića, ono koji je ono Sloba 2.0, mislim, čak nije ni 2.0, to je ono govor Slobodana Miloševića. To je ono, znaš, kao... Dačićev govor je da, bio Miloševićev si. Da, Dačić je održao svoj Miloševićev govor. Dačić je održao, Dačić je održao svoj gazimestan mali. Da, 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 da. Mali gazimestan po selo. Koliko se razumeš? Šta ti radi ovako na ličnom planu? Drago mi je, mladene, da, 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 je Srbija videla I, ovaj, kako se zove, drugu polovinu našeg dinamičnog dua na kiši. Pa naravno da jeste. Mislim, ti znaš da ja idem kad je teško. Tako. Ja ne idem lako da se zezam. Lako otići kad je lep dan. Znači, idem isključivo kada je, ove, kada je teško. Pa ništa, mi nismo krenuli u tri, krenuli smo malo kasnije. Bilo je super, ceo vikend je bio dobar. Kaži ti, u petak sam imao prvi, taj susret, bliski susret, stvarno, ono, najčudniji koji, ikad koji sam vidio. To je bukvalno, taj scenarijo je izgledao kao no, Walking Dead. Nikad nisam vidio toliko autobusa, jedan do drugog parkirnih, cijela, toliko cijela taj bulevačić zbunjenih, zakrčen. Zbunjenih I stvarno, zbunjenih siromašnih ljudi. Mislim, to je tako. Ja. Sajam bede. Beda, razumiješ? Sajam bede. Znaš, kao, da vidimo najnovije dostignuće iz oblasti bede. Da, I onda gledam, tako nešto ne mogu da ono, pa moguće će ovo, da će ovo ići u ovom pravcu. To je moguće. Da će, znaš, sve to I onda vidiš taj čabar, vidiš taj petak, čuli smo se, naš, ono, pričali smo to. Da, ja sam vidio kad sam ti dao iskreno iskreno skrenu. Naš, pogled ti ove ljude, pogled ovo, je li to moguće? Znaš, kako vidiš, I onda sutra dan, stvarno, znaš, kao ja sam još u petak uveče išao, gledao ovaj ovu srpsku umeo ovaj festival u ti si uspeo kući. Blago te kako ne ja nisam mogao da odem od kuće zato što mi bilo frka znaš da sam bio mlad ne možeš da veruješ svaka ti čast ja nisam smeo da sam jer mi je bilo opet do ono stiglo do vrata ne I nisam mogao da ono rekao ne smeo ako sad odem pić da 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 veš ko zna šta bi se vratio a teo da odem I na Evu Brown I na to na kraju nisam otišao ni na šta pa nisam ja sam otišao samo na ovo nisam otišao na Evu Brown nisam stigao jednostavno otišao sam prvo na ovo kišetina je bila tolika da je ono kao to je padalo 4 sata bez prestanka pa da Tako da sam ove Da bilo masu došli ljudi. Je. Bilo je, bilo je burni do prekrac, a to ali bilo. A ti bendovi se služili da bude rasprava ta crna kuća, zaslužili su, zaslužili su. Ma lifteri razvalili. Bio jebeni ono kako. Lifteri čak imaju I novi materijal, treba da nam pošalju, možemo da pustimo, imaju novi novi album sa snimljen. Ove pa onda ovaj ono bilo se opet. To je novi basist. A novi basist. Da, da, odličan je. Odličan lik svira. Tako da, ovi, svirka bila bre ozbiljna. Znaš, ono, super puno bendova. Bili su neki Grci na kraju, koji su ono bili, ono, majstor Hranislav. A, ko da vas pitao, da vade te da. Znaš, bilo je svega. Ko šta voli? Hoćeš power popa, hoćeš punkentine, hoćeš... Kako je bilo ga mnogo? Gunog odlični, odlični, super su super band. Baš onako moćno su zvučali I ovaj post odlično, čak I gitaraš najstariji među njima u Pozis Patarena. Znači, to je ozbiljno. Ko je Pozis Patarena? Zdravko.
Jebote, scenski veterani, a? Po scenski veterani, bre, ima svega, znači ono ozbiljna, no, ozbiljna kombinacija, ovaj, ozbiljna ekipa. Hudu smo uživali, baš je bilo zanimljivo večer. Onda na kraju smo mi stari drugari, ove, ja, Bicko I Joja otišli u DB popili, tamo DB popili. Ove, u Teodora Grbića? Da, da, popili. Što to zove KGB? Kako se zove sada? Ne zove se, DB se zove, ja mislim. Mislim se ne zove DB, nešto drugo se zove. Bio je mrak, ono, otišao sam tamo seriju izlog popili po dva piva. Posle svirke? Posle svirke. Ali, zavratili, pa više nije radilo. Svirili do Denija malo. Ne, krenuli smo prvo kao ćemo u Urku do Rusina. Da. I onda kao nešto, kao, ajde da vidimo kao ne znam koje mesto, međutim to nije radilo, ajmo, gdje ćemo na kraju popili indeks, šta ćeš drugo I kući. Odlično. Mislim, bilo kvalitetno večer, razumeš, a sutra dan... Ljudi, Bakarec je bez bilama izjavio da tamo bilo pola milijuna. Dobro, Bakarec, kažem, on je mentalni bolesnik kojeg ono, koriste za... za najprljavije I najidiotskije odvale. Ono. Eva Braun, bilo okej, okay, samo je trebalo ostvariti ostrolog profu ETF-a u upasanoj polomajici u pantaloni sa sve kajšem. Ko je taj? O kome li se tu radi? Koji ostrolog? Ostrolog profu ETF-a. Ko je to? Ne, da li to treba da opiše izgled benda ovaj, generalno ili je ili to bila publika ovaj, ili to bilo, ne znam dačno što vi ćete kažete ali šta ćete, da mislim, nismo I krivi muzika koju mi slušamo je muzika za matore ljude mi smo sada baba I deda pored starog radije jer... ja ću se už malo upasavati onako nekaj kreći upasavati, šta si ti radio, kako izgleda ja sam mladine, ovaj, u vreme dok si ti se pada u nesvest od ovih zombija u u bulevaru Marksa I Engelsa ja sam jezdio Hondom Hornet kroz grad Mogu ti reći, mladine, ne bi da se hvalim, ali sam mnogo... Ja mislim da sam te video. Znači, ako ja ne budem položio iz prve odbilje, ću se skenjati. Baš nekako... Sada što ja pazim, ja se nikad nisam uložio na to I onda kad sam sam sebe iznadio koliko ja to lepo radim. Ono? Kako sam dobar ovaj, vozač nadrkanog motocikla. I mnogo mi se dopalo. Da ti pa nije to teško, mislim, realno. Pa to je interesantno, da. I ovaj, kad imaš tako... Kad imaš taj, tako te, ja nisam znao ti mođerni motori tako nekako vozljivi, da tako kažem. Ma de nisu, je. Mislim, to je mnogo veći kunst to voziti. Kažete, moja Vespa sa matorim mehaničkim, ono, 60 mehanizmom, je nekako sto u glavu od ono, treba ti poznavanja, ono, motora koji voziš za ove gradosije modernije jebote. Ovo sve lepo na dugom, sve leže u svoje žljebima, ima svetlosni indikator pa za sve. Pa novo je, brate, ono, ko novi televizor, ono, I ovo da, ti da, da, voziš, da, da. Niš. Nema šta da, ovaj, da, ono, nema šta da, ovaj, nema fine tuninga, nema ničega. Ono. Nema, sve ti odradi, ono, I zato je to lepo. Znači. Da, lepo, I ima sam jednu epizodu, ono, 15 minuta kroz kišu, onako, da bude pravi, ono, panđeo, akla. Da. I to mi je nekako utisak od petka bio. I bilo mi interesantno da prolazim pored ovih buseva sa zombijima. Da. I da im ono, ako mogu svaku trutku smogu da im pokažem dupe na motoru I da nastavim. Nema, odlično, odlično. To mi je bio petak subota, naravno, Beograd. Da, Beograd. A što ćemo u drugom uključenju sam, kako izgledalo, koliko je bilo ljudi, ne mi sad da se potrošim. A to misliš da, super. Ja mogu izu lično Google, samo da kažem da bilo lepo. Mislim, išla je mala, ali odebrana ekipa. Mislim, Impact Unit. Ne, ma naravno, super je bilo. E, ali pravo je bilo čudo, kako sam, jebote, šta mi je interesantno, onako, kako sam u petak koji je bio ceo, mislim, ljudi su napravili sebi jedno kineski tržni centar od kišobrana. Sve, bukvalno su napravili, nadkrilili su, kao ona rimska kornjača. Pa dobro, znaš, bila je kišobrana. Morala se staviti kišobrana, nije bila za bez kišobrana. Bila je fora što nas nikog kiša tamo nije iznenadila. Svi smo krenuli da se sakupljamo po kiši. Pa da. Krenuli smo svi od kuća po kiši. Čak I mi koji živimo u Novom Sadu smo krenuli opravljeni. I svi su imali ili kišobrani su imali one dobre kišne kabanice plus čovjek koji valja kišobrani kabanice ja mislim dve kuće izgradio u subotu ne, taj garant u petak nikom ništa nije mogao da proda materi a šta ćeš kome ćeš da proda opet sam se uverio u jednu najtužniju stvar na svijetu to je da je ljudi koji se bune protiv vlasti su imovinski bolje stoje ljudi koji dolaze da puše vlasti to je stvar tragedije znaš kao pobuna nam je dalje pobuna nam je dalje srednje klasna mislim od ove te mrtve srednje klasi u Srbiji I zanima me da li je bio neko, da li se desili slučajevi ljudi koji su tipa kao otišli u petak I onda kao rekli, ma jebote, kao ispasa majmun, idem sad u subotu, kao da je... Znaš, ili imate... Ma nije, ne. Ali bar sto takvih ljudi. Mi smo se zebali kao... Mi smo se zebali, pravili skeč da je čovjek koji je pogrešio dan.
došao. Ja sam se stalno zabavio da ljudi koliko mene čuje, kao ne znam, juče jedan tako govori, kao bože što su danas lepše devojke nego juče. Ja sam juče bio, mogu vam reći, tako govorim kao debil. Sve je bio, I onda svaki deseti me provali, kaže, ajde, Daško, ne zajebao. A onda sam ja srećen jer sam slavan. Skeč je bio čoveku koji je pogrešio datum, iskreno uze pare od SNS i onda se osio loše pa je došao drugi dan. Jer kao ipak je uzao pare. Morilo ga je, kao, razumeš, i onda kao, ne, nisu to moji i sve to, a kao prošetaće. Ko je onaj što je istero zastavu SR Srbije na Simsu? Ne znam, ali jako smešno. Potpuni nadrealizam. To je tako nadrealizam. Kako se popeo tamo? Mislim, ja ne znam, možeš popiti bez da prođeš kroz gradu. Kao da izašao neke od prozora. Dobro, zastavu SR Srbije možda će ima baš svuda, to je manje problem. To me manje zabezeknulo nego... Nego činjenica da lika treća zbrata na Simsu, to mi je bilo. Da, možda je zaposlen u RTS-u. Da, tako izgleda. Da, ne znam. Sprema se da dao. To je jedna od večetih enigmi koja će biti vjerojatno odgonetnuta u narednim danima. Saznaćemo nešto više o njemu. O, juče je bio to kao polu lep dan. Bio na Hopovu, bože što je bilo lepo. Da, ali onda je popodne krenuo sunovrać. Popodne krenuo sunovrać. Ne mogu te količine vode se najbolje vide na putevima koji je ono kad ostane haos iza toga. I se vidi da vidi kako Vojvodina izgleda. Nema, njive su poplavljene. Da, da, da. Bukvarno su poplavljene. Znači, od Bačkog Petrovca. Nema kanala za odvodnjavanje. Znači, niže navodnjavanje. Od Rumenke pa nadalje. Znači, kako vidiš prema Bačkom Petrovcu. Sam odlučio vas. Svih strana su pirinđa na polju. Da, sve je Laos i Kambodža. Sve izgleda ono Rambo 6. Da, znači, znaš šta sad od ljudi? Predlažem naredni vid građanske neposlušnosti. Ozbiljno. I ako vas policija pita gde ste čuli, recite od mene. Znači, ono, ja, najjavnije moguće. Ljudi, treba da prestanemo da plaćamo stvari koje ne dobijamo. Znači, u redu. Platimo struju. Platimo, znači, uzmite lepo svoj račun za struju, od njega odbite ono što mislite. Nemojte da plaćate recimo subvencije malim proizvođačima nemojte da plaćate mini hidroelektrane. Odbite. Pazi, to je 100 dinara od računa. Skinite to, oduzmite od cifre. Na računima za plavim računima, odvodnjavanje. Kurac ću vam više dinar dati za to. Odvodnjavanje ne postoji. Dok ne vidim da je nešto odvedeno od mene, ne. Će od vode, znači ne plaćam više odvodnjavanje. Ne plaćam odžačarinu. Boli me dupe. Znači, odbite lepo, imate nazad stavke, usluga koja vam nije pružena, nemojte je platiti. Pa da, ali ono nećete, kao... ono, znaš šta, nećete, ne znam kakav ono, dobit na kućni budžet ostvariti, ali nemojte im da te pare, ljudi su, te pare koje mi njima damo, a oni ih ne ulože u uslugu koja piše da smo platili, to finansirali ste svoje tlačitelje. Pa finansirali ste sledeći autobus, sledeći 20.000 ljudi. Treba da prestanemo da radimo. Znači jednostavno ne možete više, ne može više neko u opštini da prima platu za odvodnjavanje koje se ne dešava. Znači jednostavno ne možete mi sad kažete da kao naš ako mi to ne budemo plaćati, neće biti čega se popraga. Ne, to vi sve bude učinjeno. Bolje mi kurac uzmite od vojske. Ne. Napravite manji vojni budžet za tačno polovinu za sljedeću godinu. Nemojte više da ulažete u tu bednu šumarsku službu koja ni za kurac nije, koja ne služi ničemu, koja nije tu nikad nam trebaju kad se dešavaju elementarne nepogode tu, znači apsolutno me ne zanima. Oduzmite od pandura i od vojske koji ničemu ne služe. I uložite u stvari koje trebaju ljudima. Uložite u prosvetu, uložite u zdravstvo, uložite u to što piše da plaćamo na računima. Bukvalno sad od sledeće pazi, kao što ljudi neki ne plaćaju na ovo odbio, ono je tako što za tebe brojilo. Ja i dalje sam naivno mislim da je državi kad tad potreban javni servis, pa kako debil plaćam. Da. Ali ovo što nisam video, ovo što nisam video nikad u životu, a plaćam od kad znam za sebe, ću prestati da plaćam. Recite nam sve što znate o Skeletoru, onom kojeg vi zovete čovjek duh. Alarm sa Daškom i Mlađom. Demolition 23. Oćemo, vidite, ja plaćam. Hammer Smith, pa i. Koje su poručene. Koje su uredno platili, koliko je. A ništa. Dobro. Čekaj da Michael Monroe ne može na svetsku turneju da ide izlije kad dođe kući. Kaže, vidi ga, motor, futbol, još malo pa će se oženiti. Čekajte vojsku da završi, pa će onda biti. Jako mi smiješa što povremeno nam stigne poruka u kojoj ljudi samo napišu kozel. Kozel. Tako povremeno sam tako vidim u moru ovih raspore spričavanja. Što su najbolje? Kozel. Vlasni KTV, bivši radikali isto, oni su popizdali kad je Zrenjinska radikalna stranka kolektivno preletala u SNS i televizija postala opoziciona, a tu emisiju vodi Dikić, koji je demokratska stranka, a ovaj mu samo pomaže. A to je Šarović. Šarović je na KTV Zrenjinsku. Šarović, da. Nije mi žao moji par, neka smo bednim ljudima priuštili izlet, kad bi oni sami otišli u Beograd, a CSR vam je centar za socijalni rad, da znate. Svinjac koji je ostao. Gledao sam snimak zombija koji odlazi, čuje se Dačić, čuje se da je pijan na 4 do 7 rakije otprilike. Zvuk, razglas, net i kućni zvučnici. Ozbiljno nalkos, da. Tursko izlaz na izbor je bila skoro 90%, čovječ. Crna Gora preko 70%, Srbija abstinenti,
apolitični, a vlastima vrlo slični, 45%. A kako mi je krivo što je na to veliku izlaznost ipak pobedio jebeni sultan, ono, opet, još 5 godina, ono. Nije ga ovaj Panđo Šukrija ovaj, ga nije pobedio. Panđo Šukrija je, ja sam jedno prvi neki prelazni. A i bilo je da vodio, da, pa nije. Izgubio je toliko, da, bilo je ovo, ne znam, kad je bilo malo prebrojnih, ovo je malo vodio, izgubio je 48,5 za 51,5. Šteta. Ovaj, kaže, ovaj, da, kaže, problem je što kad staviš kartu 1800 dinara dođe ti 60 ljudi od 60 godina, pa takva bude atmosfera na svirci. Pa da, ne može, mislim, da je nerealna cijena karte. Pa, znači, što ga pretraš 1800 dinara. Ove, te pare pravo Hitlera u ženu dovedete. Kaže, kod nas je suša, ali stvarno, inače, da, naravno to kaže Krudi iz njegovog banskog trougla u kom i nije palo kiše, tekovina protesta poljoprivrednika i ukidanje odvodnjavanja. Oni su do sada 100.000 godišnje, otprilike kad se podeli na, na mesečne račune, su plaćali poljoprivrednici odvodnjavanje. I jedan od zahteva protesta bio da se ukine plaćanje odvodnjavanja, što im je vlada izašla u susret, tako da je jedna od tekovina, to je njima njihova borba dala, da, da ne plaćaju. Znači sa nama, da, ne poljoprivrednicima, da, da razgule na više nas, pošto nas ima više, dobit ćemo pomanje da plaćamo. Pa onda kaže, subota bila što god, kiša nam nije smetala, raspoloženje bilo super, od svega je bio najbolji povratak kući vozom, smeh u vozu sve vreme, mislio sam da smo to zauvek izgubili, ali nismo. Da, ove, ženja kaže da nije mogo da ide na protesti, žao mu je, ali da je potpisa za jedan levi front, kaže, jebi ga, ne voli Beograd, pa da me jebeš. Razumijem ti, ženja, ti kad god išu u Beograd nije, nije ti neki baš dobar povod, tako da, razumijem ti se stvori otpor prema Beogradu, svakom normalnom čoveku jeste, after all, we are fighting for a Belgrade-less society. Ove, kupio kozel svetli u subotu, koje ste uticajđije? Kozel. Kozel. Ove, kako je da im radi odvodnjavanje kad ne umeju da koriste niti državi, čak i što neko umeo da osmisli i napravi davno pre njih? Pa da, pa da. Država takozvana majstor kvariš. Kaže, imao je ovaj, Zoran Živković ideje još 90-ih da se ne plaćaju ovi računi, pa su posle odglađenje plaćali na rate ovaj, dugove. Ja ne, nisam rekao da se ne plaćaju računi, ja sam rekao da od računa imate tamo super što dalje imate stavke. Svaki račun koji vam stigne imate pružene usluge šta koji deo računa znači. Znači, nemojte da plaćate stvari. Naravno da ćete plaćati hladnu vodu, jer ste sigurno koristili i potrošili. Naravno da ćete plaćati struju, ali nećete plaćati razvoj malih hidroelektrana. To odbite od računa. Pogledajte tamo, tamo ima, račun se sastoji iz 20 pljačkaških stavki, od kojih vam 16 nije pruženo kao usluga. To lepo odjebite, glavninu ćete svakako platiti. Utrošenu električnu energiju ćete platiti. Utrošenu vodu ćete platiti, ali nećete platiti odvodnjavanje koje se nije desilo, nećete plaćati ono podstice malim hidroelektranama, to, to nije u našem interesu i to nije usluga. I marš u pičku materinu. Hoćemo prošliti. Dogodilo se na današnji dan. Ako je ladno, moram da obučem ovaj sakov. A, hoćemo majice, se Kalis iz Daško i mlađa fan klub u onom Vice City fazonu, naša muza, znali smo od uve kakva je to žena. Da, da super, sad dobijemo priznanje što smo ovaj volili Heka, Heka. Mi smo Heka Kić Biljuš kad se nije, kad se nije šmelo. Ove, 29. Maj, 149. Dan godine, do kraja godine još 216 dana. Yes it is. Ove, šta sam treba da vidim, da ovde ovo, kako smo ovo uspio, sam vidio, čekaj, čekaj, izvinjam se, evo, moment. Češ mi reći? Da, ljudi, apelujem na vas da počnete više da slušate emisiju Kupek, da ja ne kačem ovdje za džabe svakog ponedeljka. Molim vas. Ove, ja se toliko potrudim da vole bi da ta emisija ima slušalci. Ove, 29. maj, da. Međunarodni dan mirotvoraca UN-a, odnosno plavih šlemova. Već ti plavih šlemova. Ja sam mislio, recimo, da poput njih putujem svetom i rešavam konflikte za novu godinu. Zašto ne? Koji što ne bi? Koji, ne, daj mi neki vekovni. Pomeri mi jevreji Arabe. Može na, go, na Gorno Karabat. Na Gorno Karabat. Tamo je stalno. Fight. Može, idemo na Goreo Karabatak, tamo nigde. Znaš jedan grad u toj oblasti? Ne, ne znam. Ko će e, tamo ćemo. Ići ću u najveći grad te oblasti, kao plavi šlem. Ovaj, čudni šlem jedini na svijetu. Kao plavi šlem za motore, mislim, pošto ja sam bajker. Ne, znam da si bajker. Trenutno bajker pravi, vozi veliki bolji motor. Ma ti si bajker, idi bre. To dok ne pojede, onda se vraćam na status Vespa. Ti si sin trenutno monarhije, bre. Da, trenutno sam sin anarhije, kralj, ne položi, eparhije. A onda se je ponovo, de, ovaj, de, ovaj, kako zove, ražalo im se na Vesparoš. Onda, onda, kad to, onda to ostaviš tako i je. Kreneš da voziš ovaj tvoj motor Eva Braun.
tim din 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 din. Koji super, mislim. Najbolji na svetu. Mladen. Nije najbolji, mislim, mnogi motori su bolji. Još mi se Oleks je bolji. Još nešto lepo mi se desilo, ne, mislim, lepo. Lepo je bilo što sam dobio sam nazad skoro jebo naravno. Mm-hmm. Skoro ove godine jednom, skoro prošle godine dva put. Ovaj uzeo sam auto od majstora. Kako ga uradio čovjek? Aj, ga pisao. Jebeni genije, ono. I stvarno pa ljudi, jel umetničko delo? Stvarno kažem, koštalo je najmanje što može da košta, a opet je bilo preskupo. Znači, čovjek je ovo bio sve što je mogao da napravi. Koštalo 800 evra. O da, yes it is, and then some. Oh, evo da kažem. Sama platio. Ljudi, samo da kažem, ja sam ceo mesec radio da popravim kola. Eto, to ću. A, uje, bože. To je život, to nije reklama. To je, kako to nema dobro. Veze. Znači, ove, ali bio sam srećen što imam svoj autić ponovno. Ne, život je, važno je ono. Život je polu lepo. Konačno se vratio taj ženski, taj tvoj veliki, hvala, evo, moćni auto. 1167. počinje moja istorija. Vojska udruženih italijanskih gradova Lombardijske lige porazila u bici kod Lenjana, trupe nemačkog cara. Lenjana. Friedricha I. Barbarose. Lenjana je gradić, inače 27 km severozapadno od Milana. Inače, ove, to je bila vjerojatno po tome i najpoznatiji po toj bici čuvenoj. Pa to je bio moment of glory. 1328. Mhm. Filip VI krunisan za kralja Francuske. Mhm. Pa je onda 1453. godine padnuo. Kaže se da je današnji dan pao Carigrad u turske ruke nakon duge opsade i pogibije Konstantina Dragaša, posljednjeg vizantijskog cara. Naredne dve nedelje trajala je pljačkanje, silovanje i ubijanje. Linč, silovanje, nasilje. Tako je, to je ono što se desilo. Je li Konstantinopol bio ono klasično opasan ovaj, zidinama, tako jeste. Da to je bilo, tako je bilo vrijeme. Pa mislim, klasično srednjevjetni grad opasan visokim zidinama, koje su ovi obsedali i onda je našli tačku. Ovi su rokali, već su imali topove tad. Da, i kažu da su i gađali u jednu tačku sve vreme, plus su im navodno ubacivali neke mrce ono životinje. Da, sve što je opsed bila, ali to više nije bila to ništa. Da su im onim trebučetom, znaš je trebučetom. Početak novovekovne opsede, znaš, to je već malo izgledalo drugačije. Znaš je trebučet? Trebučet, ono za baci što ispaljuje kamen. Pa katapult, vrsta katapulta koja ide na, ovaj, na kontrateg. Mm. 1500. portugalski moriplovac Bartolomeo Dias, koji je otkrio red dobre nade, utopio se u brodolomu na olujnom moru. 1780. Vojska sastavljena pretežno od lojalista. Jolanista napala je... Ben sastavljen pretežno od jolanista. Nije odsvirao ništa. I mati bubnjarista. Da, i mati bubnjarista. Jolanis, gospode Bože, Jolana, koliko je to loše. Znači da su subotički bend Jolana Brown? Dobro ime za pet. Jolana Brown. Jolana Brown. Jolane su... Treba napet band Jolana, ono, majke mi. Jolana Brown, imaš subotički band, majke mi. 1839. Jolana, to je naša, to je realnost našeg života. Znači, gospode Bože, kod domada. Jolana je imala na kraju čak i svoju ono, ozbiljnu, pa labuđe, nije to bilo labuđe pesma. Kraj, kraj ove zadnji radni kraj jedne ere ove pravili su taj jantar bas koji je prilično dobar. Zadnji se mlađi zadnji radni dan u fabrici Jolana u Češkoj, jel da? Češka 90. Da, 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 90. Još su oni malo posle jel praškog proleća živeli. Da, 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 su gasili. Upao ja, celo selo ostalo bez ognje Škoda tu napravila. Pa ne znam. Za sekundarne delove fabriku. Ne, ali imali su, kažem ti, imali su taj pred kraj, ove, su čak i napravili jedan onako iskor. Treba napraviti dokumentarac o Jolani, čovječ, to je bilo dobro, ti sam to mesto da se proizvodila, sigurno ima živih ljudi koji su radili na tome. Kako ne. To bi bio dobar dokumentarac. To jesu muzički instrumenti koji su istočni blok snabdevali, a boga mi i nas, iza toga. Jebo ti ideja za dokumentarac, da se zove... Jolana. Music of the East. Slušaj, Music of the East da se zove i da se prouči cela, ovaj, znači da se odredi posjeta ono kao nekadašnjim Melodija, Jolana, Regent. Ajam. Da se napravi dokumentarac 40, sigurno je 45 minuta zanimljive priče. Svaka može da bude jedan. Evropskom ovaj, tržištu instrumenta za popularnu. Za popularnu. Znaš u Rusiju da uradiš Tajfun gitaru? To je super dokumentarac. Ural gitara. Ne možeš baš doći u Rusiju. A je, ne možeš sad proći. Možda se to nije proizvodilo u današnjoj Rusiji, možda se proizvodilo u današnjoj Ukrajini, sasvim moguće. Može i doći, može u nekom zapadnijem delu Ukrajine koji nije ono... Ko to, gori, zna? Ko to zna? Jo, mlađi, to je dobra ideja za dokumentarac. To bi možda Evropski savjet za kulturu ovaj finansirao, neki fondovi. A ne znam. Pa bi jebote, dobra je priča. Bilo bi evropska super. Je priča, razumeš? Bilo bi odlično, bilo bi lepo pronaći i krenuti ono, tragom muzike. Daj, sad ću, daj da ložimo Pušića da to radi.
umetnosti. A mi da budemo ovi što su uzeli deo para. Ne, ne, to treba mi da radimo i sve. Onda bude raditi što? Ok, naćemo raditi. Pa on je mi reći, on, to, on je dobar dokumentarista. Može. Ove, 1839. Uspostavljanje diplomatske odnose Srbije i Velike Britanije. Mm-hmm. A 1867. Ugarski parlament je ratifikovao Austro-Ugarsku nagodbu, čime je Austrijsko carstvo preobraženo u Austro-Ugarsku. 1914. Mm-hmm. U sudaru britanskog putničkog broda carica Irske mm-hmm. i norveškog teražnjaka Strotstad na rijeci St. Lawrence u Kanadi poginulo 1012 ljudi. Kako je moguće u rečnom brodolomu da pogine toliko ljudi? Moguće, moguće, podave se ljudi. Zvučni film u koloru On with the Show, This is It, prikazano u New Yorku 1929. Mm-hmm. Zvučni film u koloru 29. čovječe. Pa onda 1953. Novozelanđanin Hillary i Nepalac Clinton osvojili su prvi u svetu Mount Everest, najviši planinski vrh na svetu. Nisu Clinton, nego su Norga i Hillary. Hillary i Norgaj. Edmund Hillary i Tenzing Norgaj. Koliko je to teško uraditi? Time postali prvi ljudi u istoriji pismu koji su popadne kroz. 1953. je tek neko svoje sad samo je turistički maltene. Ne, ne, mislim ide se. Ide se pričeo godišnje nešto 10.000 ljudi se popadne Mount Everest. Pa, popnu se, ali kažem ti, uslovi su drugačiji kad imaš ono baze sa kiseonikom gde ti sediš, da, imaš pa čekaš ono. Što nisu napravili stepenje što dogovorili. Znaš, drugačije ti si ti mogao vrlo lako da umreš. Samo što lift nisu napravili. Kratko će vazduha. 1953. osnova Zagrebačko dramsko kazalište. Gavela. Jeste, Gavela. Gabrevačko zamsko badalište. Voliš li Gavelu? Ja sam večeras idem u Kulušić, pa ću posle u Gavelu. Posle idem u Gavelu. Ne, idem prvo u Gavelu na predstavu, vidim, idem u pogled Krležu. Posle idem u Spung. Posle idem ovaj u Kulušić. 1968. Savjet bezbednosti UN uveo sankcije Rodezi zbog rasne diskriminacije režima Jana Smitha. 72. generalni sekretar Centralnog komiteta komunističke partije i predsjednik prezidijuma Vrhovnog Sovjeta SSR Brežnjev i Nixon potpisali u Moskvi deklaraciju kojom je otvorena era boljih miroljubivih odnosa dve svetske sile. Da, da, da. To, ali rat nikad ladniji. Dobro je, onda je ovaj, u Heyselu, 85. desilo se popularno Heyselovanje. Jedna najveća tragedija u istoriji fudbala. Poginulo 39, povređeno 400 ljudi. Finale Kupa evropskih šampiona. Igrali su Liverpool i Juventus. To je ovaj čekaj, to došlo pad tribine. Tu su tu su navijači engleski napali navijači Italije, pritom je pala ne u Sheffieldu, pala tribina ovde. Ne. U Sheffieldu pala tribina, u Sheffieldu su se uz ogradu ovaj nabijali ljudi. Ima Heyselovanje i Sheffieldovanje. Heyselovanje pad tribine, a Sheffieldovanje uz ogradu ginjačenje. Boris Jelcin izdeo, posle toga su skinute, od Sheffielda su skinute i stavljeno je da se ne sme, ono, zamislite da je ovde ograda, koja pređe i ide 5 godina zatvora, da, da, da ne bi više niko bio prigničen. Ograde nema, ali je vi u glavi zamislite, ono, jer je kao da je tu. Koliko ako tu je pregazite, Sheffieldu se stralo dosta ljudi, ali Hesel je mislim više, Hesel je najveća futbolska ovaj, tragedija. Ako izuzme, naravno, južnoamerički, ono, i pa dobro, ali tamo su, tamo, ali tamo su, ovaj, tamo su ljudi se ubijali, ovaj, ipak kao, što se kaže, malfunction infrastrukture, ono, naravno, pod ljudskim faktorom. 1991. fudbalski klub Crvena zvezda je u Bari osvojio titulu prvaka Evrope. Tako je, kod Zvezda Kolo Kolo i Zvezda Bari. Prvo su, prvo je bila titula Evrope, a posle bili su bili prvaci sveta, je li tako? Zvezda Kolo Kolo bila za titulu prvaka sveta. Da, to se igralo u Tokiju. Sa protiv prvaka Južne Amerike, a ovo se, ovo je bio kup, ovo je bio kup UEFA. Mm. To je danas, kup UEFA, to je danas Liga šampiona, tako. Sve ti isti taj trofej, to je taj trofej. Druga Baneta, 91. godine smo išli da gledamo ovaj final. Bari. Bari, da. Kolo kolo bi nešto u dva noći. 1992. nakon granatiranja sa srpskih položaja srušena i zapaljena džamija u Sarajevu, na Marin dvoru. Loranka bila prema za dužnost predsjednika Konga, vratio Zair. 99. Pa onda Hrvatska bila zahtjeva Međunarodnog suda za ratne zločine po, i za pokretanje istrage o zločinima počinjenim srpskim civilima u operaciji Oluja. 2003. američki predsjednik George Bush povukao naredbe od pre 11 godina kojima su se omogućile uvođenje sankcija Saveznoj Republici Jugoslaviji. Ne vidim nikakve smetje da musliman ide na more uz dva uvjeta. Prvi uvjet je da idu na more u januaru ili februaru. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Evo ti prodaje se ovaj, vidi kako je lep.
Ja ne znam zašto ga ne bi uzeo. Svaki put kad Ali priča o fudbalu umre po jedan navijač Crčke, nadam se. Onda ću češće da pričam o fudbalu, ako stvarno svaki put umre jedan navijač Crčke. Ušte dobar, da. Evo ti možeš ga kupiš, jako je jeftin. Koliko te je, 1500? Šta je to? Nijem pojma. Ne znam, ali jako... To, to ti opet gledaš ove, ove polovne motore automobile? Ne, gledam, ovo, mi, ovo je neka berza na fejsu. Burza na fejsu? Svašta izleće, ono, i pojačala, i, o, ali ove, zanimljivo je. Kaže, da li bi izbacio neki fancy dokumentarista sa Sjeznog severa ganja Haskije preko zaleđenog jezera? Da, da, bio je u Laponiji. Uzmi, uberi je, stigla je. Laponiji, ne još... Gore bre na nekom poral polarnom na Grenland krugu. Ne, mislim baš da je gore Finska. Finska, ona više priča mi. Vidio, ljudi... vidio ovaj, gledaj ovaj kako je lepo. Kao Saki za 1500. E, čega je to? Koliko pare? Ne, 1900 evre. Kao Saki N500, vidi ga. N500, da, vidi kako je moćen. Baš je ono. To, te, to treba. To je neki iz 80-ih, ali tako izgleda. Pa, po dizajnu bih rekao. E, mislite li, mislite li 97. Stvarno? Kako da. Mi tako da predstavili tako? 97. Uračen servis, ja remontovani su... karburator, nova akumulator i kočnica, agregat odličan, ne troši ulje. Rea radi lepo, ide odlično, cena nije fiksa od ulaganja registracije. Ale, ale. Da, ale, to je za te. Kakav motor. Samo se vi zaista drugar trguje instrumentima i sad su u Americi draženi instrumenti iz istočne Evrope. Jesu, jesu. Da, pa između ostalih I Jolana. Mm-hmm. I to su cene da se usreš. Da, hipster look je napravio. IT hipster look je doveo do skoka cena svega I tu je naša šansa mladene. Tako je. Mi kao stari ovaj, gubitnici tranzicije možemo jednom I da okrenemo plimu u svoju korist. Mm-hmm. Cepo sam melodiju I musimu I čvrljio preko njih, a kao gitarista kurcu nisam vredeo. Nema veze, pitno. Postojala istočna nemačka musima gitara. Musima, da, ovaj, imao sam jednu, baš, ono, nije baš bilo nešto posebno, ali ja bi, ako se čvrlji preko nje vredi. Ove, lako je Daško tebi da pozivaš na bunt sad kada je vaš čovek na čelu tje stranke. Sviđaš da prepustio tje stranku? Da. Tje debilu. Tje stranka je došla, znači od umiranja. Ja sam buntovao dok je predsjednik sedeo u Nišu preko cele prednje strane ambasadora. Sad se više ne sme, ne da gaga Sotirovska. Ove, sad sam se uključio, odvrtno ste pozitivni. Dobro jutro, drugovi. A ujebem u sunce. Skoknite prvo u Mengiš u Sloveniju. Mm-hmm. Da, to je melodija. Melodija Mengiš, kako ne. Melodija odlične gitare bile. Mm-hmm. Kao I sve iz Slovenije, da se ne zjebamo. Kaže, ovaj... Dobra je ta politika, to sve te malo. Šta mislimo o drkanju na članove familije? Ujne, strine, dalje, rođake. Mislim da je to tabu tema čak I danas. Šta mislimo o tome? Ujna nije rod. Prolazi vreme, ništa to nije rod. Prvo ništa se, to nije rod. Prvo strina, ujna, ništa to nije rod. To je. Strina I ujna su drka, da on kaže. Ako ćemo da iskažu, mislim. Sad, sad. E, mislim, reći ću jedno staro pravilo. What happens in Vegas stays in Vegas. Odnosno, what happens in the head stays in the head. A dobro, znaš kao, mislim, kao I... Ako ćemo sad praviti te oštre. Ja gledam kod, kod Bila Mara bio gost, ovaj Bože blesevi, kako zove glumac, Richard Dreyfuss. Sve tako normalno pričuje, znaš, čovjek je odako... Krenu, Ljebala me strina kad sam bio malo. Ne, kreće ovdje pričuje, znaš, što je kažem kao... Priča, ne znam šta kaže, I ove njemu prilike odvali, ono, u sred razgovor nekog, tako krenu na nifamiru, tako da se onda ste serdar vojvodišu, I on kaže, eto ko je, kao pa svako od nas, kao pola ponekad, tako malo imao neke grešne misli o sestri, kažem, bilo ba, čekaj, nisam. Ja nisam ovaj. Kako nisi, ja sam kao cijelo djetinjstvo kao voštio, onako, znaš, kao moja sestra bila malo starija, ne... Čekaj, stani. Ne znam da li želim da ovu temu dalje kao produbljujem, ali šta? Kao I Richard Dreyfuss ga ispričao onako sve kao, pa prošlo je to mene, ali nije da nisam kao... Dobro, bilo I drugih sestara, malo I drugari, starije sestre. Neprijatna tišina u podcastu, znači ono neprijatna tišina u podcastu. Bilo je jako dobro. Da. Kažem ti, ono, vrlo je to sve. Ima oni koji su, po, koji su oženili svoje ujine. Šta misliš o tome, a? Da, da. Šta misliš kad neko oženi svoju ujinu? To je uspeh. Ko je žena svoju ime? Ko ima, ta ima slučaje, evo mislim. E, ponovo su dojave o bombama po školama u Srbiji jutro. A, da. Jako je dobro što znaš da njima stigne to u spam. Pa onda ako ne otvore, onda škola radi. Do, pa naravno. Pa, sve što je bila kao neka vrsta zvanične preporuke. Ako krene da otvara spam, onda kažu, kao što se baviš svojim poslom? Shoot the messenger. Da, to je najbolje. Shoot the messenger. Što si sad dirala taj spam? Kao, što si otvarala spam? Pa kao, pa zato što sam pregledala. Pa nemoj da otvaraš spam, pa će škola raditi I tako dalje.
A mlađe, to je Rusi, ko to radi? Jebote, šta bi se to radilo? Ko to? Mislim, nešto, ja u zavisnosti od intenziteta, kad je u celoj Srbiji odjednom, onda pomislim da ima neki kao nešto, neka da je država uključena, da li naša ili ruska. Pa to je bilo ali pre par dana. Sad kad su ovako mestimični, to stvarno može bilo kod bilo gde. To je ono baš perfect crime, ono. Mislim, to stvarno. To stvarno blokira školu, znaš, oni moraju da dođu i da izađe pre. Oni su, taman su pre ovih užasnih događaja u školi, u školama, pošto je bio ovaj jedan vrhovni grozni plus 10 copycat zaustavljenih ovih sa manjim ovaj, sa ranjavanjima i slično. Ali pre toga taman su hteli da otprilike da naprave neku malu promenu u protokolu i da se otprilike bez osnovanije sumnje od debilne pretnje sredstvima masovnog opštenja ne može da se tek tako ovaj. I taman se desi onda ovo i onda sad opet duvaju u svaki jogurt. To je jako zezno. 1500. Bartolomeo Dias koji je jel poginuo na svoj rođendan, pa je onda Antun Vrančić, diplomat i pisac, rođen 1504. Charles II. Kako mi dobro vidio sam sliku Charlie Harper iz UK Subsi piše The only King Charles that matters. 1736. Patrick Henry, američki političar. 1868. Abdul Mejid II. Osmanski sultan. Johan Heinrich von Medler, nemački astronom, Ivan Kukuljević, sakcinski hrvatski političar, književnik i povjesničar. Cezar Ćorović, 1875. Kosta Abrašević, 1879. Srpski pesnik. Albeniz, španjolski pijanist, Abdul Mejid II. To sam rekao. Oswald Chesterton, pisac. Spengler, nemački istoričar. Kosta Abrašević, čovječi, Kosta Abrašević, 1879. Pročitajte od njega pesmu Crvena. Steinberg, John Kennedy, političar, 17. Bob Hope, 1903. Bob Hope, najpoznatiji po zavaljivu američkih trupa abroad, znači čovjek ima plodnu karijeru od, ja mislim, no, je počeo u Korejskom ratu, a završio je otprilike u Iračkom drugom. Ono. Šalio se ratno šaljenje. To se zove USO, ta američka služba za zabavljanje trupa, ovaj, koja uglavnom im nabavlja u to vreme. Dobro, Bob Hope je bio neka vrsta standarda, ali USO inače zapošljava, jako volim da slušam ove komičare koji kada uspiju u životu, pa više ne moraju to da rade, pošto USO je jedna onako kao tačaka ovaj, u ovoj, kako se zove, u karijeri svakom njih. Zašto je dobro plaćeno? Ne donosti veliki publicitet, ali je dobro plaćeno i za komičare koji su, jel nisu još ono komercijalni, je to onako steady income, što se kaže. Mića Tatić, rođen 23. Harry Frankfurt, yes. Filozof, mislim, Bob Mića Simon. Mića Tatić, preminuo 91. ako se ne varam. Tako nešto, Moritz Bishop, grenadski političar. Marina Perazić, recimo, rođena. Kad je rođena? 53. 58. A Latoya Jackson 50. Sjeća se kad je Latoya Jackson gostovala na ovaj sajmu, na Spensu u diskoteci nekoj tamo nekih 80-ih. Ne. Jo, to je bio hit kao, dolazi kao sestra Michael Jackson i kao Janet, kao Latoya. A je, vika. Latoya. Annette Bening, glumica 58. godišnje. Rupert Everett. Rupert Everett. Dylan Dog. Dylan Dog, engleski glumac, pisac i pjevač. Pisac. Ne znam da je pevač. Kakav pisac? Kakav pevač? Pevač znam da jeste. Gde je, u kojim bandu? A ima New Band, ima svoje solo album, a ima i onaj, kako se zove, onaj trash film da glume on, Bob Dylan i ona, kako se zove, jo bože, film iz 80-ih isto, Bob Dylan, Rupert Everett i ona. Cry Baby. Fiona. Ne mogu se setim kako se zove film, ono, taj bio malo stupno na televiziji. Cry Baby. Kako oni, kako se zove filmovi, ono, filmovi a la Olujni ponedeljak, znaš već da snimljamo, takav film. Noel Thomas, David Gallagher. Noel Gallagher. Da, muzičar, najpoznatiji kao gitarista grupe, ko je? Pa kao Oasis, a sad ima svoj band Noel Gallagher's High Flying Birds, inače odličan je kao ovaj. Uvijek obožavam da slušam njegov intervju, on je toliko, znači to je čovjek koji ono pravi, ono, pravi pravcijata rock zvezda najvećeg ranga i ono milioner od sobstvene muzika i dalje takav je ono zemara, znači to je, on je njegov brat, dva ono džibera, bit će za ovih džiberi dok ne riknu, prave strava muziku, ono neotesani su kao da su sada u srednjoj školi, i to je zanimljivo. Klipani teški. Klipani. Melanie Jane Brown. Ja su baš to toliko dobro. Jebi ga, arogancija i stil. Meni su bar kad on priča, kaže, ja, ljudi, ja ne, kaže, vi ne razumete. Moj stepen obožavanja pop bendova kad sam bio klinac, kao vi, ja sam s polom veran u prstu dupe, on mene zove kad mu nešto treba to, ali ja i dalje se userem svaki put. Kao. Pa kad sam, ne znam, kao, ja sam samo jednom sam video Bovija, ja nisam mogao, kao, nisam mogao, dobio sam prilike zatvora, ono, tri dana nisam mogao Kenjamo od uzbuđenja, ono, i tako je stvari, ono kaže, ne može, vi ne razumete, kao, taj stepen moglo, to je, kao, ne prolazi.
Pa onda Robert Di Matteo, italijanski fudbaler, pa onda ovako Melanie Brown, engleska muzičarka. Umrli. Kristofor prvi kralj Danski 1259. Henrik drugi kasijski prvi vladar Kastilje 1379. Mhm. Zatim 1453. Konstantin 11. Paleolog znači poginuo je u opsadi Carigrada. To je pitanje provali. Ta vizantijska ikona njega. On izgleda kao majmun iz Planet of the Apes. Pa da, ne izgledaš kao majmun. Izgleda kao majmun mlađo. Pogledaj, molim te. Crkveni prikaz njega na ikonama tog vizantijskog se stvarno izgleda kao, kao vladar iz Planet of the Apes. Nije, nego mu je samo glava raširena, mislim. To je... Mlađo pogleda ga brizla samo ono, ko da mu je dlakavo lice izgleda. Ono, majke mi jezik. Dobro, to je... Mislim... Planet of the Apes mu vladar. Ono. Je... Bartolomeo Dias, Jožefina de Bu... Kako se očite? Boh... Boga jebig. Beuharna Rajais... Burne. Burne, verovatno. Humphrey Davy, britanski hemičar, 1829. Milenko Grčić, umro 1875. John Barrymore, filmski pozorišni glumac, umro. Jan Čajak, zlaviniti slovački pisac, čuveni 44. James Keith, engleski reditelj, Whale. Tako Mary Pickford, Romy Schneider, glumica, 1982. Čak je umrla? Da, umro. Erich Honecker, 94. Romy Schneider. A sve ćeš vreni Schneiderski jašic. Jeff Buckley, 97. Lepotaš, nesto u Davis. On utopio što je bilo s njima. Pa ne. Što će pliva noću, pa nije. 2004. Umri Ivica Šerfezi. Denis Hopper 2010. Denis Hopper umri 2010. Čovječe. Eto, 13 godina kad Denisa Hoppera nema. David Bowie. David Bojević i apsolutni početnici grupa. Tako je, evo ja sam sad otvorio Stockholm Classified. Stockholm Classified, muzički instrumenti za... Dragi slušače, zajebo si se, kupuj veći auto. Najbolji si gali, znači sad kad ti naruči sve... Čovjek dolazi na neurenak kao stric iz Švedske. Sad ćemo da imamo koje su cijene, ovi, pa ko ćemo naći nešto. Nosit ćeš gitaru u veš mašini, a sve zajedno na krovu. neću pretarivati. Hearts of Fire, bravo, Hearts of Fire, taj Bob Dylan, Rupert Everett film. Mm-hmm. Ima li moderator ove godine? Ima moderatora, naravno, reklamu, kako ne, pa sad su me lepo imenom najavili, moje vas. Za krokodil? Da, da. Mm-hmm. Ja kad sam bio manjen deca, sanjao sam da mi mam, ženja naravno pobeđuje, yeah. Ženja, zelo da ima sestru upravo zbog, znaš, zbog čega ženja može da ima sestru, da puni teglu. Da brat sestri je najlepše sanja. Apsolutno. Mm-hmm. Kaže, čekaj, imamo ovo. Dobro, dobro, šta mislite o drkanju na audio tehniku? Pa dobro, ima audio pedofili, to smo rekli, postoji. Znači, to su ljudi koji vole najnovije mlade audio uređaje da slušaju i samo to ih loži. Svašta na ovom svetu, bog te. Svega ima. Da, evo, još nekoliko smo dobili ovih za ovaj, kako se zove, da, evo, bombom, uglavnom u Beogradu su sve. Noel Gallagher, ozbiljen cuger i sam to kaže. Voli popit, voli za galamit. A, kaže, još bih vas slušao, moram kočika zubina, 3 sata kvalitetnog bušenja. Učekaj, šta radiš ili praviš, skidaš umnjake, šta te radite? Aj, molim vas, blizu je kraj školske godine, bombe u školama su malo učestalije. Da, nemojmo sad sve pripisivati odmah ovaj, tajnim službama i političkoj situaciji. Ima nešto dobro u starom učeničkom govnarluku. To što je bilo to što je bilo tragedija u školama, što je situacija u zemlji ovako i onako, ne znači da deca dalje nisu mali skotovi, to je zdravo, to je normalno, to je u redu. Ovaj navodio se svakako se nije spremio za kontrol za kontrolan ili pisman. Da, pa su onda počeli da šalju. A mogu samo da zamislim razne pravednike koje veruju da su oštećeni za ocenu. U futuku su u četvrtak i u petak javili za bombu. Sin išao zepamo do kuće bez jakne. A jebem ti stvarno. No, bok te vidi, znam, jasno mi je kada u Varešu jave, ovaj, kako se zove, da je bomba u školi. Mislim, to znamo da se odnosi na Berlin. Objašnjavam pre neko veće devojci iz dijaspore srpski rodbinski odnosi i zaključujemo. Tetka, to ti je incest, a ujna i strina, to je ako ti se posreći. Tako da zapamtite. Da, kaže, dale, dobar, transparent u subotu, jesi se opet opario, biće. E, moram da ovaj, kako se zove, moram da ovaj. Nisam, zaboravio sam da, bilo nekoliko zainteresovanih, rekao sam da će, vidiš, dobro što me podsjetili. Bilo nekoliko zainteresovanih, moram da budem, ovaj, kako se zove, opet profiter protesta. Pa moraš nego da stavim, da oglasim da se legendarni, čekaj. Legendarni pokisli, ali sam ga mudro zapakovao u ceran foliju, nije pokisli. Da li znaš, ovaj... Plastificirao sam ga. Svaka čast. Da li u Bubašinter on na kraju opšti sa tetkom?
Ja mu to tetka, ta skoja. Svi su nahovane, svi nahovane glasove. U Bubašinteru mi se da je strina baš. Strina ili tetka, mi se da je tetka. O, jebem ti. A nisam siguran. Viš ti da je naša kinematografija bila nekada desana. Sad neće Sisu da pokažu, pre su ga uzeli u krugu borodice. Sad ko Holmark se je zaključeno do grla, bre, a nekad. Ove, mladine, what kind of... Weather. Of a weather can we expect? Hajde vidimo. Hoću dosadnu skorčio temperaturu, hoću da mi se isuši kuća I okućnica, hoću da govna nestane iz mog života. Hoću da spavam kod čoveka. Hoću govna samo kod Veronike Mozer, a ne I u kući. Volim ja Veroniku Mozer, ali ne u svojoj kući, što bi rekao da prva razredna džuza stoji. Što bi rekao džuza. Majko mila, stvarno mi je kod kuće, mi je švedski stegi. Hladno je, prijatelj moj, jutro je hladno. Jutro je 14 stepeni, ali neko. Jutro, kao podigla se temperatura, meni je hladno. Ja sam inače prešao na Bermuda, modi, neće me đavo natrati da se vratim, tako da ja sam I u subotu na protestu gore imao onu moju jaknu, kako se zove, onu pelerinu, onu moju za kišnjenje jaknu, dole na tuku ove... one hiking patike nepromočive, ali Bermude dole. Neka si 18 stepeni u Subotici, Sombor 17, Novi Sad 17, Zrenjanin 18, Kikinda 17, Banjska Karlovca 18, Loznica 15, Mitrovica 16, Valjevo 16, Beograd 17, svuda je pretežno oblačno, delimično oblačno, oblačno, znači nema, sunca vrlo malo. Zatim u Smederskoj Palanci 15, pa ne bi trebalo, veliko gledešte 15, crni vrlo 12. Imaćemo 10, zašto? 10 vrelih dana sa 40 stepeni temperaturu, možda će biti ćemo šmrlj, vidjet ćeš. Nema šansa će biti cijelo. Vidjet ćeš, nije ovako. Ćemo dugačku jesen, lepu. Vidjet to je moguće, želim. Ja ti kažem, mislim da samo leto će biti jako puno kišni dana, da će leto biti izgledo. Realno maj je ukraden, mi nismo imali od maja ništa. Ništa, maj propao, maj otiš nije. Onda sad kreće jun, pazi, kalendarsko leto kreće te krajem juna. Mi imamo neuranak dva dana nakon početka leta. Dolazimo faktički da ga dočekamo. Crni vrh 12, Negotin 18, Zlatni vrh 12, Sjenica 10. Na Kopaoniku je 9 stepeni jednocifrena temperatura, Požegi Kraljevo 14, Kuršumlija 13, Kruševac 16, Ćuprija 15, Niš 17, Leskovac 14, Zaječar 17, Dimitrovgrad 12 I Vranje 15. Tako je, što se tiče budućnosti, ništa ne vidim, lepo ljudi, kao temperature nešto malo toplije, ali ništa, znači promenljivo, oblačnost do petka ovakvo vreme. Šta je šljunkare? Gdje ste to krenule? Šta je? Šta hoćete od nas? Bil volila da znaš? A, Fuksu, šta ti gledaš, jel? Alarm sa Mlađom I Daškom. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Oduvijek sam volio, kako znaš kako ide pre. Za glavu veće od mene. Za drame šire od drame na moje. Kod jeziku oštre u pogledu britke. Tako je, kad odjednom na horizontu... Ugleda najveću na svetu. Zubalo mi je I suncem sine na oči sam nauko koprine. Mlađi ja nešto. Ja da idem iz Metkovića, ona stiže, konja ja še sve bliže. Još jedan od mojih razgovara koji bi nas koštali karijere da su regleri podignuti. Apsolutno, sva sveta spušteni. Afera reglera spašava. Afera reglera si do spašava nas. Što se ne događa? Majko Božja. Nema se. Na tetka u Bubašinteru, Gizela Vukovic. Tetka, kažem ti. Svaka čast. Sve u Bubašinteru. Šviteru je dobra boleština. Dobra boleština. Da. Kvalitetna. Kažu Kinezi da je godina vodenog zeca I da će celo leto padati kiša. Na, godina vodenog ježa I svi ćemo ga u leđa. Tako se kaže. Moj komšija penzioner zna šta se dešava. Bombe po školama postavljaju ovi što subotom blokiraju grad, prave paniku, ruše državu. Pa da, ne. Subotom blokiraju grad, petkom se ne blokira grad. Petkom postavljaju bombe. Ne, petkom je super, subotom je blokiranje grada. Da, pa da. I subotom ne može da prođe hvala hitne pomoći, a petkom prolazi. Čekaj, listina da Putin predlaže radne subote do kraja, kako se zove, specijalne operacije kojim bi se financirale. Predlaže da je plaćeni šesti radni dan. Ima I dobrog, da se razumemo, ima I dobrog, ono u NATO propagandi nije se desilo, ali ovo zvuči kao nešto što bi on predložio pa APP, razumeš ko? Neće. Ali nisu, znaš, kako ti kažem, Rusi jesu onako isto pričam toliko I mi, ali imaju oni svoje, ono kao, imaju oni svoje granice kad kažu, sam stvarno, mislim, nisu baš poznati kao velike radoholici ovi koji...
ni znaš, fore što taj ruski prkosinati, to sve to može raditi kad Rusija napadne. Sad Rusija pa napada. Na, to ti kao nisu motivisani ljudi da se bave tim. Kad Rusi potroše sve ove drone, znači u Rusiji neće biti više drona za slikanje svadbe, evo te koliko gađaju kar. Kačić i na one za ne, nego to, to sad više na stilu se gađa se napravi najveći dron napad na Kijev, ali ovaj 80% dronova je obrano. Mm-hmm. 80% dronova je obrano, to je stvarno veliki uspeh za za ove. Mm-hmm. Za ukrajinsku stranu, ali ovih 20% što je odradilo ipak napravilo veliku štetu i mi puno ljudskih žrtava. Mm. Ove, kineska godina zeca, mokrog profesora Miodraga Zeca. Ove, pozdrav Crne Gore, stigli ovde posle raftinga nas trojica, ali smo sami platili. Dobro, neka ste, neka da. Ste. Ove, gledam šta imamo. A imamo da pričamo, šta znaš, šta imamo. Nije Putin uključio svoj harp koji je uključio tokom olimpijade i ne samo tokom olimpijade, nego i tokom proslave svih dana pobjede u Moskvi. Mm. Zaboga. Zna se kad se uključuje Putinovo tajno oružje za kontrolu vremena. I imamo svašta. Ovaj, evo, možemo da recimo u stvarima koje se desile za vikend pričamo kroz prizmu ovaj Blicovog ovaj, Blicove kvazi objektivnosti koja me fascinira. Znači, ja sam malo juče mlađo i gledao predsjednika na odloženo i mnogo koristio je Radomira Martina na kako se zove na Twitteru. Ali su predsjednike mi se super ubacio ono, predsjednik je pesma obojenog programa postao. Pa da, pa da, pa da. Sobarica, vila, makrevet njemu namešta ono iza njega kornjuča. Kamen se sunčala. Svakog radnog jutra. Aco, vozi me da završim tu jebenu gimnaziju. Alarm! Sa mlađom i Daškom. Projekat novi Tule. O, Igor, ima Tule, majko. Pa nemojte čovječe, jadan čovjek, zadrži ga na granici. Ja će ga zadržati, neće ga zadržati. Gotovo si. Nemo što je to to. Message Igor. Message Igor. Dragi Igore. Dodaj još jedan sprat Tulea i nek ti to bude projekat novi Tule. Ture, rule, olure. Dragi Igore, nadam se da ovaj Vibe poruka neće završiti. Zatiče u dobrom raspoloženju. Koje ću ti sada ukinuti? Kanti za smeće. Pošalji link na kojem možemo gledat, kao Hrvat je, gledat jeftino. Šta će nam doneti? Jeftino u Stokholmu STOCHOLMU tačka poslata stavi privatna novi, poruka stavi novi Tule neću stavi novi Tule nego kupi veći auto daj Gigole pošalj link na ne, Facebook ili drugi evo ga poslata u Minken u Minkenu u Stokholmu Poploče je svoj put. Nije poploče je svoj put. Zaustavit ću se. Jednu stvar po dolazku. U jednom trenutku. Neću ga gnjaviti. Jednu stvar po dolazku. Moram da nađem nešto tamo zanimljivo. I da kaže, baš sam se nadao da ćete sresti dalje na ovaj, kako se zove, na protestu u subotu, da ti stisnem ruku. Kad ono ništa, ja bi ga možda idući put. Biće više prilike. U potpisu tvoj show more replies. jesi mene video. Evo te, kako mene nisi video. Ja sam stavio za poznatim ljudima. Dobro, kaže ovako. Za Stone Age imaju novi album, ono što sam čuo da sad je odlično, končno su počeli s koncertima. Opet, uvijek kad čujem ove grandžaste pesme, pitam se jesu li ovi što sviraju i dalje živi ili nisu. Juče sam se vratio kod Karlajuše na Instagram. Osti vidio da to smeće ljudsko mlađe? Kakvo, kakvo ja ne mogu da verujem. Žene, da, to, da. Što kao, to je... Jedno vreme su se svi, da. Ne, ali to baš kao, tako, dobiš od cijelog svog života, dobiš, recimo, 5% provedeš kao ljudsko biće sa nekim normalnim stavom i ovaj, kako se zove i ljudi, normalni ljudi počete smatraju i ako ne cene baš tvoje, jel? Bednica, minuli rad. Bednica, bre. Jebote, ono je, mislim, ja ne znam kako se zove, ono kao pokvareno dete neko. Ono. Da, zla pokvareno dete. Bukvalno sad u fazonu, ali super kako SNS od ljudi traži to da pokažu svoje najveće svinjstvo. To mi je meni potpuno fascinantno. Problem, ne, kao u fazonu sad, kao nešto ti treba, nemam pojma šta sad tečno treba, moraš da okrvaviš ruke do lakata. Ma do ramena, čoveče. No, pošto njoj nije problem. Šta ona kao, ona je pre, recimo, 5 godina bila kao ta neka folk, a kao emancipovana Srbija. Da. Sad piše, ono, Marinika Rumunko jedna, zašto ti Srbe, ti si Čobanu, ti nisi Tepić. Pa da. Šta ti ima Srbima da govoriš kako da žive, obraćaj se, ti obmanjuješ,
Znaš ono Bokanovski, ovaj, kako se zove, no, tekst? Pa radi po, po, mislim, to je posao. A znam se kad ti kao nateru, kao tipu, znam se piše nacistička sranja po... Piše malo nacistička sranja. Znaš šta da nateraju, ona je... Znaš, to je, to, to je njen posao da radi to. Ona to radi... Pa ne, to je baš nije posao, posao da peva. Posao je da peva. Nije posao da peva. Pa treba joj da bude, da peva. Mislim, mi ipak je znamo kao pevačica. Pa nažalost, nažalost. Koliko je to jezivo, čovječe. Kao da su sve te, znaš, ono sad je sve nekog... Ili imaš otisak da ja posle konačno 11 godina imam otisak da su oni načeti u smislu da ono, sad stvarno se pojavio jedna zjapeća pukotina, nemojmo ono skakati, ovaj, trčati pred rudi, mislite da smo ih srušili, da će ovaj pasti, verujte mi, Evropa i dalje ne vidi nikakvu alternativu njemu i da Evropa ga brani kao ništa, znači to je potpuno, vidjet ćete, potpuni muki u Evropi na ove proteste, znači ok, izveštavaju neki mediji, ali u Evropi ništa sa zvaničnih mesta ne dolazi, promjena zvanične politike Evropske komisije Evropske unije pogotovo SAD ne dolazi u obzir ambasador ambasador nam je objasnio engleski i američki ambasador nisu primetili proteste ambasada američka i engleska se nisu oglasile po ovom pitanju tako da za njih ovo još uvijek ne postoji ne kažem da oni ne osluškuju sve oni sad rade mislim njihovi ljudi su na terenu gledaju sastaju se sa ovima sa onima ali zvanično i dalje oni drže Vučić nema alternativu priču tako da s te strane nam prestoji još jedna jako dugačka borba znate da u naš mi smo previše jednostavno mala zemlja da do sad nijedan prevrat nismo izveli a da ovaj kako se zove ove inostranstvo nije podržalo, poslednje je bio majski. A i taj smo izdržali prevrat na gore, tako da ovaj, i to smo uspeli. Ali otprilike ne, ne padaju ovde režimi bez da se ovaj, međunarodna zajednica složi s njime, tako da s te strane smo šuvi daleko, ali nešto možemo da uradimo da ih stvarno, stvarno su načeti i to se vidi po mnogo stvari. Prvo, odabrali su sami, ima, ima tu jedna super stvar, što ono kao pored našeg, mislim da sve nas, na sve nas koji izlazimo ovaj, na proteste, pored našeg neverovatnog zalaganja entuzijazma i stvarno ne samo hrabrosti, nego i upornosti koje za sada pokazujemo. Ova je zbog svog jebiga, ono, kako bi rekao, psihopatološkog stanja počinio niz neverovatnih grešaka kakve do sad nije pravio i muti se da se otkinuo od ovog savjetnika i da je isolirao ovo i da je zato ovako prošao. Ne, ja ovo mu sigurno savjetnik koji plaća nije savjetnik. On se udurati. Priprema da odbaci rep. Znači, bukvalno gušter koji odbacuje rep. Zajebo se mlađo, nije ne odbacuje. Mogu je srpsku napravstvo stranku da transformiše mnogo jeftinije, mnogo manje, sa mnogo manje posljedica. On je jednostavno je dopustio da njegova priroda koja je ludačka, koja je sujetna, koja je potpuno, mislim, narcisistik, histrionik i ostalo, ovo je potpuno izdominiralo posljednjih nekoliko dana njime i nije slušao sigurno politički. Nemoguće da bi mu jedan politički savjetnik savjetovao ovaj glupavi miting. Ovo blamiranje, ovo trošenje resursa stranke kojima je potrebno. Pazi, on je sad istrošio snagu, organizacionu logistiku, pare i ostalo svoje stranke koje je trebao da iskoristi za, za to što ti kažeš, za transformisanje u stranku 2.0. Ali čekaj, možda to namerno, možda se to radi da bi... Nije mogao, mlađo, nije moguće. Ko, misliš, ti misliš da on pored ovih svih ljudi koje je sada iskoristio, obrukao, pokazuje ih nesposobnima, finansijski ih iznurio, da on ima još toliko ljudi rezervnih za taj novi pokret, ne. Da mu ovi svi ne trebaju. Ne, ne, on će da pokupi sve druge. Nema te ljude koje on, odjebo, on to, njih će da ostavi sa strane, to je kao voz koji je, bukvalno on je vuka, on je lokomotiva koja je vukla to sve. Super, i sad ali, otkačio je namjerno to sve. Ostavio ali, je možda, lažnog mašinovođu Vučevića da glumi da se to nešto dešava. Sve jasno što on radi. Jasno meni kako on gasi stranku. Pa, da. Ali mi, čini mi se da je resurse za pravljanje novog spička ona pogrešno. Pa. On je trebao u stranku da ugasi spektakularno na, na jedan drugi način. Ne da ugasi, nego da je pripoj... Znaš, trebalo... Ispoj glup. Znači, ovo je njegov, njegov bes kad je vidio ljude na ulici. Kad je vidio ljude, kad je vidio Beograđane u onim brojevima, pa da. On nije mogao da izdrži. Beograd koji ga nikad nije volao. Beograd koji, naravno, Beograd koji mu nije dao da bude gradonačelnik na četiri pokušaja. Beograd koji ga mrzi od uvek. Beograd kojim vlada uz pomoć raznih mahinacija, i taj, znači on kad je video to, što se nije moglo sakriti. Pa da. I kada je jednostavno počelo da se dešava da mu je ovaj, neke stvari u njegovoj, njegovoj banditskoj organizaciji su prestale da budu isplative za mnogi ljudi. Znači, nemojte da mislite da je Šormaz dobar čovjek, nemojte da mislite da je Zoran Gađe, Stanislav Pak. To su sve govna od ljudi. To su sve teška ljudska govna koja su jednostavno ostala bez lukrativnih pozicija. I sada pokušavaju, mislim, naravno da su dobrodošli kao svedoci saradnici, ali to sve što on kao ti što su ga kao napustili. Neće, ti neće ništa reći, šta ti je vredno. Neće, niste, to ti ljudi nikad nisu ni bili blizu odlučivanja. Znači, zna se da je Zorana Mihajlović sedela isto po nalogu ono, zapada. I to konkretno da ono strane ambasadice traže da on ima neko kao check and balance. Ona je bukvalno bila uleđe za prisluškivanje njega u ovaj kako se u određenim danima njegove početne
kumulacije moći, ali sad više sad im to više nije potrebno, kad sad je on direktno odlazi tamo na raporte, nema šta da ih. Nego samo kažem da je ovoga izbacili iz takta I moram da kažem da smo zaista ono tim nekim staromodnim načinom ga načeli. Načeli smo ga, znači, a ozbiljno smo ga načeli, što je najvažnije mlađo, stvarno je poslije 11 godina prestao strah od Srpske napredne stranke u ljudima. Ima mi koji ga nikad nismo ni osjećali, ali moram priznati da je ogroman deo naroda ovog mislećeg, ovog što promišlja o politici, se ipak bio useravao Srpske napredne stranke. To je, čini mi se, nepovratno gotovo. Mislim da se više nikad neće moći uspostaviti. On sad mora da odgaji, on bi morao da ponovo uspostavi onu vrstu straha. Morao bi da odgaji novu generaciju Belivuka. On nema vremena za tako nešto, niti sme sa to opet da radi. Jer mu je to jednom ga je umalo koštalo, možda čak I života. Ja iskreno verujem da Belivuk jeste pokušao, jeste u momentu kad ga je Vučić razmontirao, pokušao ozbiljno da ugrozi Vučiću život. Ja u to verujem, razumiješ, ne na način na koji su oni tamo upetali, ali verujem da su mu ambicije toliko bile porasle. Mislim da on sad tu grešku neće ponoviti, pogotovo što sad da je taj kanal već zatrpao, razumeš? I sada bi ponovo ostvario tu vrstu straha kod ljudi, on bi morao da ponovo, znaš, taj njegov ubilački aparat je malo oštećen, razumeš? Ne kažem da je ono, on I dalje ima gomilu Belivuka ovih operativaca s terena koje je pokazao ju u petak, a pogotovo ih je pokazao u subotu kad ih je poslao među stranke. Zato bi ja sad ono kao, možda napravio neku vrstu rezimea I šta da se radi dalje. Prvo, ovi protesti u ovom obliku rade posao. Ja nisam verovao da rade, ali sam se uverio I ovi protesti u ovom obliku rade posao I moraju da se nastave. Bilo bi možda dobro, sad tu smo sad u jednom malom, kako da kažemo, ono, tamnom vilajtu, šta god uradimo, možemo se zjebimo, ali šta god uradimo, opet možemo I da uspemo. Pokazalo se da ovo jako njih drobi I da ih razlači I da im slabi resurse I da su puno jako potrošili na sakrivanje ovih protesta I nisu uspeli. Ne, opet, definitivno. Protesti moraju da ostanu u ovom obliku I da se omasovljuju, jer to radi posao. E sad, što je najvažnije? Već na ovom protestu u subotu režim je pratili smo ove fašističke telegram kanale. Bilo je najavljeno, znači služba, to je služba 1/1, znači BIA je instruirala fašiste I ostali ekstremne nacionaliste da se organizuju, da se u onim svojim jel, paradnim uniformama koji se sastoje od crnih trenjerki, šuškavaca I kačketa pojave tamo, da glume deo militantne opozicije, da potpiruju ljude na nasilje. Vi znate da sam ja uvijek za nasilje, ali ovaj put je to nasilje je bukvalno instruisano. Besciljno nasilje potpuno, tipa razbijanje nekih prozora I tako, pa da, To je bilo potpuno besmisleno, nema nikakve apsolutno veze sa zahtjevima protesta. Insistiranje na zahtjevima protesta je odlično. Vučić je sam onako pozvao na dijalog, onako posla I nikakav, mi znamo ko je to bol za njega. On je, znači, morao, on je dva puta u dva dana ponovio da on bi da razgovara. Naravno da on laže. Prvo, kako znamo da laže? Da bi razgovarao... Otvara usta. Ali on kako znamo da je poziv za dijalog lažan? On ne priznaje da ti protesti imaju vođe. On hoće da izmisli ko su vođe protesta. On govori da su vođe naših protesta Aldin Kurti I Boško Obradović. To su gluposti, razumiješ. A zapravo radi se o tome da ovaj protest... Drugo, moramo otvoreno I bez toga, oni stalno pokušavaju da taj protest dezavuišu tim što kažu, počeo još jedan politički protest opozicije. A kakav može biti protest opozicije sa politički, znači grnčarski protest, hoćeš harmonikaški, hoćeš ono, ne znam, ribolovački protest opozicije, ne, naravno da je ovo politički protest. I to ljudi treba prestano se zavaravaju. Drugo, okoliko želimo da napredimo, moramo se politički organizovati. Od ovog što imamo, ovaj protest organizuju već treću nedelju zaredno, policiji ga prijavljuju. Koalicija neformalna koju čine. Đilasova stranka, Ne davimo Beograd, Narodna stranka, Demokratska stranka I još neki pokreti. Znači, to je protest opozicije. Mi građani izlazimo na protest opozicije. Možemo mi već tu priču, kad god krenem se priča o tom, ja nisam ni za vlast, ni za opoziciju. Ne, sad smo za opoziciju. Sad smo za opoziciju takvu kakva je tamo I koja prijavljuje te protesti, koja od štapa I kanapa ono organizuje. Sad smo jebi ga za opoziciju. Sad kada ono, mislim, znate što mi mislimo o njima, ali situacija je takva da je opozicija pokazala I neku vrstu mude I političke zrelosti kakvu u zadnjih 10 godina nije. A to su, prvo, stvari, našli su slabu tačku Vučić, drugo, ovo su najmanje nacionalistički protesti koje je Beograd ikad video od 90. godine. Pametno su istisnuti lažni Vučićevi. I šta se još pokazalo? Pokazalo se u kojoj meri je sva radikalno desna opozicija koja navodno kritikuje Vučića s desna, su svi Vučićevi igrači. Pokušaj Boška Obradovića da ponovo izvrši utjecaj na protestu u subotu je slavno propao I neka ostane tako. Znači, protesti...
Ovo je pokazalo se da nam ovaj put za političku promjenu ne treba desnica ta ludačka. Imamo Narodna stranka nam je desnica na ovom protestu. Ako je to, mislim, ja sam vrlo zadovoljan time. Ako je Narodna stranka najdesnija što imamo na protestu, a realno jeste, onda je to stvarno dobro. Znači, to je neka, da kažem, desnica s kojom se može razgovarati. Konstruktivno u ovom slučaju sad trenutno. I imamo milion razloga da se s njima posle razviđemo, ali trenutno je najdesnije što protest treba da ide jeremićizam. Dalje od toga su, ne samo da su to ideološki nakarani ljudi, razni kreteni, ljotićevci, bludaci, nego su to Vučićevi igrači. Da budemo potpuno pragmatični. Čak i ovi koji su ne znam kakvo jedinstvo. Ne, nema jedinstva s njima, oni nisu opozicija. Nemojmo se zajebavati. Nije bilo nigde, evo sad danas jednom zavetnici daju saopštenje, i oni se priključuju. Mršu pičku materinu, svi zajedno. Boško Bradović odjebi, nogo odjebi. Naravno da je nogo viđen među onim tamo onim što su pokušali napad na RTS. Pa da, oni što su nema potrebe da se formisano držali limenke, da. Da bi ih slikali, da bi izgledali, znaš ono kao... Što je gomila, to su ljudi koje bija dovela svojim kombijima, tamo istovarila. To bija, znači SNS, da se ne lažemo. Uvijek bilo i ostaće. Ali, znaš, kao, stvarno ne treba, verujte mi, evo, ja ne govorim Gandhi, ali stvarno ovo kako radimo je dobro. Treba nastaviti masovan protest uz insistiranje, znači nećemo se skloniti. Ako bi bilo potencijala da se protest intenzivira, ako bi bilo da svaki dan izađe bar 10.000 ljudi, svaki dan, ne može bilo bi super. Jednom nedeljno ne, može. Ne, to bi moralo bi veća paraliza grada je neophodna. Ali ovo kako ide sad trenutno, ljudi su pokazali u subotu po najgore vremenu. Ljudi sad, razumeš, to je point. Mora da se ishajpuje jedan veliki protest, ogroman, najveći ikada, koji treba da bude onako... Da stvarno bude... Ali znaš, kada pozivaš ljudi na takav protest, ne možeš da ih pustiš da se posle samo raziđu. Takav protest će ukoliko se ne ispune zahtjeve morati rezultirati kakvim takvim nasiljem. Taj protest, zapravo protest mora da natera Vučića da smeni saradnike za početak. Zahtjevi koje su formulisani su odlični. Pa da. A znaš zašto? Zato što su moralni, zato što su ispravni. Zato što nisu... Pazi, to za Vučića nije, na protestima se ne zahteva smena Vučića. Maca više Vučića odlazi, jer ga svi naravno tamo mrzimo, jer je džubre. Ali šta mi tražimo njega? Da smeni Vulina, smeni Gašića, oduzme nacionalne frekvencije Pinku i Happy-u, jer to sve treba da se uradi. Gašić je nesposobni ministar koji nema pojma o funkcionisanju policije. Aleksandar Vulin je ruski špijun na vrhu naše tajne službe, koji je izdajnik ove zemlje i radi protivno interes ove zemlje. Pink i Happy su prekršili sve norme takvog njihovog rema. Ne nekog idealnog rema našeg, nego njihovog rema su prekršili ove, onda je raspuštanje tog istog rema. Tako je. To su zahtjevi za Borisa Štefanovića. To su realni super zahtjevi. Što su to zahtjevi koji ne skidaju Vučiću glavu, ali mu iskidaju postupno. Ali mu uzimaju oružje koje, na koje nema pravo da ima. Uzimaju mu iz naše borbe, znači ako igramo fudbal s Vučićem, mi mu oduzimamo motor sa šiljcima koji vozi po terenu, loptu koja je plastični eksploziv i njegov teledirigovani prekidač i oduzimamo jebi ga ono, nemam pojma šta još ima, i zazidan gol. Da. E pa ćemo onda igrati fudbal dalje, pa ćemo ako on bez Pinka, Happy-a i ova dva, ako on ne može da nastavi, onda je potpuno nesposob. On bi trebalo, ako je zaista takav genije i ovaj popravljač Srbije, on bi trebalo da može da nastavi i da vlada sa jednom opozicionom nacionalnom televizijom. Znaš što ne može? Razumeš? Pa znam da ne može, to prvo ne može se kaže. To je jedna od stvari da on koja može pravi preko usta. Njega, mislim, taj sistem je jedna piramidalna šema armije u vlakača. Jesi ti ljudi zaista tako funkcionišu? Kao što se jasno to vidi, kao što se to nisu ljudi, to su polu ljudi. To je sve kao nivo uvlačenja šefu u kancelariji, razumeš? To je to, kao što postoji nivo na svim nivoima postoji to, mislim, taj uvlakački moment kod nas je ono nekako dostigao je neke razmere koje ja mislim ne postoje, nisu nigde viđene. Ne, ovo je naš ono ulizički mentalitet je naš nego 11 godina unazadio kao neka društva što propadalo za 100 godina. Zato nekada može imati potpuno pogrešnu sliku od količine ulizištva. On, ja mislim da on ozbiljno plaća prave uvek rezultate. On, Vučić nije glup, znači stvarno nije glup. I Vučić, znaš što je fora? Ali ulizić će se okrenuti, ne je on glup. Vučić je specifičan. Na nižem nivou će propasti. On je, jasno, razumiješ, da, misliš, da ćemo se lokalito. Zbog propašće sve jer ne može. Vučić je jako interesantan, jedan psihološka crta njegova jako interesantna.
on ima jednu vrstu informisanje deluzije, informisane deluzije. On tačno zna kako su. Vučić, na primjer, Vučić zna da ga, da ga ljudi ne vole. I on, on, on zna da ga ljudi ne vole. On nije simpatičan čovjek. On je ono kao, nije sve i da ne znam šta, kakav god, kakav god populista bio, on zna da ga ljudi ne voli. On računa s time. Mm. I sad, zbog toga, što, zbog toga on toliko ulaže u lažnu sliku njega, njega voljenog. Ali, mislim da svako jutro na stolu dobija prave podatke. Yeah. Kapiraš? I onda on, njegova, ta, njegova, ta, ta njegova ludačka umišljenost je, je informisana. On, na primjer, on zna da ga ne vole i po tome gleda kako da ga vole. Znaš, on, da. To je jako malo komplikovano za objasniti, ali mislim da sam vam dočarao čemu je fora. I zato on, na primjer, on zna šta je, on zna, na primjer, on voli zvuk ulizica, da. Ali ga čekaju i pravi podaci. On plaća jednog ono da mu govori istinu, razumeš? Plaća jednog da mu govori istinu, ne mora baš jako da mu je natrljava na nos, ali da mu je ostavi na stolu svako jutro. Da. Razumeš? I zbog toga on zna šta, šta da se radi. E sad, ovi protesti stižu do, do ove, kako se zove, stigli su do, do, do tačke da mi smo stvarno njemu naštetili politički i to što on kao sad poziva na dijalog preko Instagrama. Da. Ako ćemo tako, to što sam htio da kažem pa sad da zaokružim. Znači, ovaj, koga pozivaš na dijalog? Koga pozivaš? Hoćeš opet da izmisliš koga ćeš ti zoveš? Kao što si izmislio lažne poljoprivrednike, tako ćeš ti sada, pošto su za tebe ovi protesti, znaš, ako u isto vrijeme ih optužuješ da su opozicioni, da ih organizuju opozicione partije, s druge strane ti te ljude iz opozicionih partija ne priznaješ za ljude, i nećeš s njima da razgovaraš jer je to za tebe poraz. Pa kako hoćeš? Onda ćeš da izmisliš kako ćeš da tražiš neke random predstavnike naroda sa ulice, da ćeš prizoveš neke svoje. Ćeš opet izmisliš one neke, one kako se zvali, oni nesrećnici, oni debili, oni, oni jedan od pet miliona, kako se zvali oni pokret. Oni su odjednom postali jako važan, mislim, ono, minorni organizatori svega, koji su imali svoj moment in the sun jednog dana, a Vučić ih je posle, kad ih je pokupovao, ovaj, pred, predstavljao kao autentične predstavnike protesta i ugasio ih za jedan dan. Da. E to, to bi on kao, hoću, hoću, kao zovem ljude kao na dijalog. Koga zoveš na dijalog? Da, da. Znači izvini, ali sad sad kao najgore od svega, ne najgore, najgore i najbolje od svega što kao ako ćeš zvati nekog na dijalog, ti moraš zvati predsjednika tih partija koji organizuju protest. A mi moramo opet stoti put jer bolje nismo napravili za sve vrijeme da se uzdamo u tog Lutovca, u Miku, u tog Miku, ovo kako se zove Mikija Aleksića, no. Tako zove ovog Gerharmonikaša Četnika, u Mariniku. Čim mi moramo sad, ti ljudi su jebiga opet, opet naši predsjednici, jer nismo ništa bolje napravili i nemojte sad da se pravite pametni da ste iznad situacije, iznad stranaka, iznad politike, no. To nam je što nam je, jebiga. Ne možemo u sred bune da pravimo, ne možemo u sred bune da, da izmišljamo nove ljude i nove stranke. I ne treba da bežimo toga da nas ovi povedu. Jebiga, šta da radiš? Par mele jaru kočilo duški, tebe se koči zrean. Daško i Mlađa, mađarske pičke. Slušali smo Pistolse i Anarchy in UK sa Nevermind the Bollocks masterpisa. Jeste, apsolutno. Remek dijela. A, očekaj šta je poruka stigla. Slušam džingl trenerke, trenerke, zamalo da Niški odbor zeleno levog fronta. Zamalo da, da je Niški odbor zeleno levog fronta u Dušanovi 15, ali eto, Niški mogu da odvide u znamenitosti da posete kancelariju ZLFA i daju potpis za formiranje partije. Kako vam se čini ime nove partije? Meni je front malo militaristički, ali šta ja znam, može treba tako. Meni se viđa ZLF, liči na SLF, na Stiff Little Fingers. Dobre. Da bi gomilo super tih grafičkih rješenja pokrao od Fingersa, oni su imali jedno... To je Benca, jedn, to je Benca je verovatno uz Clash vizualno najboljim tim forama, tako da mogu lepo da kradu od SLF svašta. Da. Za ZLF i bit će super. A to je ta taman slična ideologija. Ove, e, mlađe, bre, traži neko ispravno vozilo iz Štokolma, šta ti glupa, pa nek ti u njemu donese ostalo. Jel vas nije razočarao i Glišić dok je čutao? Ja mislim neki super zli načitani intelektualni mastermind. Ono obična seljačina, ono to seljačko zlo manje više palma sa 130 kila manja i sa kosom. Tako je, isto to, bravo, to sam jesu mislim. Pričalo se o tom Darku Glišiću koji je kao 9 godina bio lik iza senke. Darko Glišić, onda kad se pojavio na reklami sa onom Marijom Obradović, koji je by the way, gde i šta radi Marija Obradović? Sećaš one zle, zle pete što pravi sandviče s njima u reklami? Ona evil bitch, ono, gde je ta nestale godine dana nema uopšte? Ništa. Ona je vedrila i obraćala u jednom trenutku, sad je nema. Od kad se pojavio te šaljivo reklami kad je bio neki talas šaljivih reklama, sećaš se njih ludačkih, prave sendvič onim piramidama onako, pa, pa oni kretenski, pa onaj Orlić koji ide na posao letećim automobilom, sećaš se one ludilo, one, one potpuno ona, pizza, ona, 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 ona pizza, da, i čekaj, ko je, je ona, stav, je ona pizzu pravila? Ja, jeste, ona je pravila. Ona pravila sendviče. A ko je pravio pizzu koja raste? Ona je primala pizzu koja raste.
Ne znam. Mala pizza u Reni Ding, izađe prava pizza, kao nije sendvič, ali dobro. E, da. Od kad se on pojavio u tom ovaj, spotu s njom, kad je prestao da bude misteriozni mastermind iz pozadine i postao to što jeste, ono, jebeni džiber, ono. Ove, to mi je potpuno neverovatno. To mi je potpuno neverovatno. Neverovatno. Ove, kaže, za sada smo izvukli na najbolji iz tih ljudi koji su vođe opozicije, za razliku od Vučića koji nam ih je prikazivao najgore svetlo, dobri su, pametni, vidiš da nema Đilasa, Jeremića i Tadića konačno u prvim redovima i ne treba da ih bude. Ja kažem isto, meni je, pazi, evo ja recimo ja ne podnosim narodnu stranku Vuka Jeremića, to je za mene politički abortus koji je štetočinski, ali jebi ga, isticanje ovog Miki je u prvi plan i pametno, mislim, on je elokventan i hrabar je i ono kao, mi vjerovatno bi se posle dva sata u kafani pobili, ali imamo dva sata fore da nešto konstruktivno. Nešto pre toga uradimo, da, možda. Nešto može se da. Da, mislim da čak i te sve jadne i kažem ti političke abortusi poput Đilasove ili Jeremićeve stranke su ipak dali dobrog lidera za protest. Da. Znaš, to, na tome treba jahati, jebi ga, to je to, mislim, to je to što imamo. Ono. Kaže, bila je Marija Obradović je bila kod one trivičke na snimanju partije tamo u Republici Šumskoj. Aha. Znači, aha, to je ovaj, da se odme i opozicija Dodiku stavi pod Vučićevu kontrolu. Meni jako dobro što je iz Šumske stigla autobus, od kojih je pola organizao Dodika, pola opozicija. Šta mu su svi za Vučića? Svi, da. A kako se Draško ovaj, slikao sa MC Srbije? Svi da sliku? Znači, i onda posle kažu nacisti ne vole pedere. Pa to nije lepo, ne. Nije lepo tako lagati. Više kako se slažu nacisti pedere. Kao braće rođene, ono. Mislim, taj bajkerski klub je ono full neonacija, razumiješ ko? Nema, ne kriju se, razumiješ ko? Mislili ste danas pustiti svaku punk pesmu koju volim, a toga nema puno. Dobar punk muzički alarm. Video sam sliku Miki u onom crnom kišnom mantilu, malo sam pomislio da se vraća sezona 45-46. Imam ja kolegu koji je definicija poltrone i podguzne muve i počeo nedavno da kači klipove da se ismeva Vučić. Tako da ako je takav lik krenuo da proziva, možda je nešto se pomerilo, možda da se bliži kraj. Vidi, ja sam govoriti još jednu stvar. Prošlo je 10 godina. Razumeš, 11 godina. Svataš, znači, cela decenija. Ne, pazi, prošlo je 11, prošlo je 11 njihove vladavine, a prošlo je 9 potpune vladavine. Da. 9 toga da oni imaju svaku instancu vlasti u ovoj zemlji. Da, pošto su sve lagali, levatili, krali. I, znači, samo ono što je zavareno. I to su, znači, sve se raspalo. Zemlja je čao. Najmanje više država. Društvo nam je čao. Da. Mislim, ovi protesti su krik ljudskosti u neljudskom sistemu Srpske napredne stranke. Ovo je krik za smisao. Ovo je borba za, znači, znaš, kažem, možemo mi sad ono, videli smo na ulicama Beograda, znaš, kao ja svakog vikenda odem tamo sa nekoliko desetina hiljada ono, humanih ljudi. Razumeš? Tamo je 95% ljudi su ono, u pravom smislu te reči, ono kao dobri ljudi, jebote, razumeš? Kao, ljudi koji žele društvo u kom ima smisla živeti. I su ovi to potpuno ukinuli. Prava razlika, onako, sva razlika na svetu je petak i subota. Kao ne postoje dve Srbije, postoje 22 Srbije. A od toga je jedna ta velika vaša besmislena pokrovena i naših 21 Srbija koji će se oko toga ujediniti i napraviti drugu Srbiju da, nadam se, zbacio u prvu i da onda ćemo posloviti. Radi se o tome što, znaš o čemu se radi? Radi se o tome što u našem sistemu ćete vi iz te prve Srbije živeti i biti normalni i dostojanstveni. Da. A u vašem sistemu za nas nema života. Tako je. Niko ne planira, znaš, vi želite nas da istrebite, a mi vas želimo da ono integrišemo i da budete normalni. To je sva razlika na svetu, ono što ste vi napravili osvetničku stranku koja će, ne znam, koja će da se sveti iz izgubljene ratove na način da ih ponovo zakuvava i da ono, to je sva razlika, stvarno civilizacijska razlika, poimanja života i društva u petak i u subotu. Jeste. Ljudi koji su došli svoje volje, dali svoje pare, odvojili svoje vreme. Znaš, nas nije tamo zatekla kiša, mi smo izašli znajući da ćemo pokisnuti. Sve zajebalo, sve vreme sam pevao, dolazi, odlazimo, da se nakvasimo, jer smo išli da razumeš da ono, da nam bude fizički neprijatno, ono, ali da nam bude u duši dobro. Tako je, razumeš, tako to tako je ono što zbog toga... Da nemaš i da meriš, ti pazi, dolaze ljudi koji su dobri 2500, 5000, ko zna koliko je, ko nam... Mislim, znaš kao,
i dolaze ljudi koji plate svoj prevoz da bi došli I da se bore za svoju mi smo svi juče tamo to je rat protiv piramidalnog osim, udruženja osim Beograđana kojih je naravno bilo najviše firme, to je rat ajde, protiv firme da je, SNS pazi, tamo je jedna, ajde, neke jedna trećina ljudi van Beograda došla s protesta to je ipak ono 20.000 to je rat protiv SNS firme pa naravno, 15 do 20.000 ljudi je tamo juče puklo svako po 2.000 da bude tamo tako je toko košta da iz nekog drugog grada dođeš u Beograd tako je I vratiš se razumeš? Tako je. To je to Tako, ali kaže, jedna stvar mi nije jasna, idemo oduzim nacionalnu frekvenciju I dalje se mogu vidjeti širom Srbije. Mogu na kablu. Niko ne brani Željko Mitroviću da konkuriše kod dva kablovska operatera. Vi oduzmeš im dve nacionalne frekvencije I neko drugi će dobiti nacionalne frekvencije. To je jako bitno. Pa da. Znači, to su strašno važne stvari. Znači, mi, sve vrijeme, ali Vučić koji izađe kaže, da oduzmem njima da bi neki Šolak mogu da dobije. Da bi Šolak mogu da dobije. Jel Šolak građanin ove zemlje kao I Mitrović? Jel Šolak kriminalac? Jel Šolak optužen za nešto? Jel Šolak osuđen za nešto? Šta je? Zašto Šolak tajkun ne bi dobio frekvenciju? Daj mi jedan legalni razlog da Šolak, ovaj, kako se zove, nema televiziju, a još jedan je bogataš u nizu, a Željko Mitrović ili ne znam, ovaj Kopernikus imaju ostale sve televizije na svetu, tako u našoj zemlji. Tako je. Znači, jel treba njima da uzme dan, pa da bi sve, da bi Šolak dobio, da, borimo da. Se da bi Šolak dobio. Tako je, tako je. Što on jedini ima televiziju. Tako je. To, da, to radimo. 9 je časova. Radio Taško I Mlađa. Prvi program. 9.29, Dale I Mlađe u trećem satu sa vama ovog ponedeljnika, 29. maja u 9.29. Nema razloga da ne daš olako nacionalnu frekvenciju I tako godine zajedno medijski razvijaju region, bi to je tačno da, ali fora što naravno nas u Srbiji nema šta, oni ne mogu, mislim, neverovatno mi je čovječe, njegovi ovi, imaginarni protivnici u studiju čovječe, kako on njih razbija sve čovječe, šta je sve rekao liderima opozicije, svima se... to je nevjerovatno, ali koliko se brižljivo čuva to da on nikad ne dođe u situaciju, on čovjek koji bi... On, ja bih tražio smenu na RTS-u. Ja, ali da čekaj, to nismo ni stigli toga, bravo što si to rekao. To je... Slušaj šta je rekao, čekaj, najluđi od sina svega što je izjavio bilo, kaže on ovako, slušaj ovaj kretenizam, to što je sad rekao, on je rekao kao, traži smenu RTS-a, odlično, neka dođu, odmah ću da potpišem to. Svi, jer šta je RTS? RTS već dugo vremena je pristrasan na protiv mene, to je... jedan par excellence medije naklonjen protestima, ja to u životu nisam video. Taj stepen ovaj, lažnog izveštavanja o stvarnosti Srbije moguće, to mogu da porediti samo sa Severnom Korejom. Svi ti je ono čovjek koji... A mađu to ne bi, ono čovjek na kokainu go takve luposti. Da, sa sve još dodatim nekim halucinogenim drogama. Takvo lupetanje, gospod. E, znači, Vučić je juče izjavio da RTS toliko naklonjen opoziciji da je to kao, sever, kao neka opozicija na Severna Koreja. A ono RTS prvi put u 10 godina izvestio ovo nečemu. Zato što nije mogo da ne izvesti. Ne, možeš ono. Su uključili, prvo jeste bila na ispred naše zgrade, prvo koje ćete čuti ako ja umuknem. Tako je. Čućete ih jebote, ono znaš nije jedno. Kad je dnevnik, kad je počeo urlanje. Masa krenuo da urlanje, dnevnik, znači bukvalno bi se čulo dnevniku. I onda bolje da vi lepo izvestite, ono sa sve snimkom, ono. I onda Vučić kaže, ali tu se isto još nešto vidi, nešto potpuno suludo. Da on kaže, potpisat ću se, šta ćeš ti da potpišeš? Pa kreten, čovječ, to je point, Ti si predsjednik, beži znači, u predsjedničko ovlašnjenje, odjebi. Skloni se, ono, od skloni. Kako bi bilo, znaš što je super, super bi bilo kao, znaš, treba to nekako, ako bi mogla opozicija, samo malo to lepše da formuliš, tipa, ne treba nama, treba ga u isto vrijeme jebati za to što je uzeo odgovornost za sve živo, pa sad neka je jede. Pa sad ga treba. A s druge strane ga treba I ono podsjećati na to da se skloni. Šta, ja bi to potpisao. Ko, šta ti možda potpisuješ urednika? Šta ti potpisao? Prvo ti ništa nisi potpisao. Ništa nisi potpisao, nećeš ni ovo. Da. I Brnaba će ti potpisati ono što ti nećeš. Neće ni Brnaba, ne po ne. Niko ništa. Pa ne misli to kaže ti što god se desi u stranci. Znaš, stalno skače sebi, on stalno od toga da se on bori za Srbiju pošto ustaje od toga da se on sve pita o ovoj zemlji. I stalno to, ja ću ono, moj se posvetiti, neću... laže da je bio u školi. Ovo. Mislim, možda, neško, možda je stvarno bio nekad u 7 ujutru, ono kao otišao da ne, znaš. Ali ja ne vjerujem da je to bilo. Ma kakve, ništa ne vjerujem. Znaš, kao, ići ću da vidim šta treba da radim u školi. Treba da reći isto što I ja, ništa. Treba da se ne pojavljaš tamo. I zato je kao... Se nisi pojavio kad je treba, si trebao da se pojaviš evo, nakon tog događaja. Evo, jedan od njihovih ultimatuma sam spremao na odmah da ispunim. Evo, potpisat ću smene kompletnog uredništva I rukovodstva RTS. Nećeš ti ništa potpisati. Mi ove zahteve ispostavljamo tebi
zato što znamo da mi tebi ove zahteve ispostavljamo ne kao predsjedniku države, nego kao predsjedniku SNS-a. Da se razumemo. Znači, situacija, to ne možemo da ignorišemo stvarnost, a stvarnost je da, sve, da ste sve živo uzurpirali, da si ti šef bande, a pošto je kod bande trenutno sve jebiga, gledali ste sve westerne, ono, banda dolazi svako malo dok ne nađemo tri amigosa da zaustavi bandu u jednom tu sedam veličanstvenih. Znači, do tada ćemo... Bani žigosanih. Ali naravno da ćemo tražiti da pregovaramo sa šefom bande, mislim. Da, I ko, ja ću odmah potpisati. Nećeš, treba ga stvarno, treba ga, treba sad danas potpisati. Kaže, šta ćeš ti jado potpisati? Šta ćeš ti potpisati? Ti si predsjednik države. Idi tamo ko dodelje ordenje. Tako je. Idi dodelje ordenje. Tako treba s njim. Ja kontent da to naredna, da to naredna, da to taktika za dalje. Hmm. Či da, mu, da ga stavljamo u njegove pravne, prirodne, zakonske okvire. Da kad se znači bukvalno, šta će ti da... Tebi se obraćamo, zašto si šef bande, a šef države si... A ko će ti se obraćamo kao šefu države? Kao zvanično od juče nisi šef bande. Pa dobro, pošto sad samo sve šef države zvanično. Da, da. Onda se lepo vrati u ovlašćenja šefa države. Tako je. I stalno tako mu se treba obraćati. Znači, to je to. Ove zakonove ti upućujemo, zašto znamo da si privatni vlasnik svih tih sranja. I tih ljudi, i tih televizija. Ljudi, prevarili ste, ali krivac je ovde negde među vama. Alarm sa Daškom i Mlađom. Alarm! Juče na trčanju ovde u Južnoj Norveškoj, u tome da su unutra samo zvečim, juče na trčanju ovde u Južnoj Norveškoj gde živim i trčim pored bus stanica norveški klinci buntovnici dobili želju da šaraju sprejom, pa napisali ha en fin dag i nacrtali smiley. To znači otprilike have a nice day. Srećne želje da deca po stanici pišu sprejom, a još srećne da pišu te stvari. Te stvari, da, da, da. Da, da, da. Kako jugoslovenski grafit. Baš jugoslovenski grafit. Svi dobro živjeli od Grci, ne samo, samo svi dobro živjeli. Vučić je jedna obična kukavica, kako smo ga zapravo lako zaplašili. On se mase boji, on neće nići na narod kao neki diktator i on je kukavica. A najčešće na kraju doda u sve dužno poštovanje prema Severnoj Koreji, da, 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 to su njegovi. A da li si vidio, da li si vidio što... Što je Bogoljub Karić, pošto je on dobar sa Sekom Aleksić, Sekan Aleksić je stavila neki tweet ono, sa proteste, napisala kako je lepo, lep sunčan dan je, kao nešto da, napisala. I Bogoljub Karić napisala Seka kraljica, matori u Alovu informeru, govna izdajničku izdu Vučića košta i Lukašenka. To je izdajnički potez. Najebali mu se keve. Ej, ja da zbog to, samo zato što napisao Seka kraljica, jer se oni lično poznaju, mislim da znaš, oni se lično poznaju. Mislim. I ove, mislim, pevala mu stopu, dobri su sigurno. I pazi, on je zbog toga Seka kraljica, što je nesrećnik, nesrećno je bukvalno ispod tog tvita ispalo. On je dobio od Aloa informera i od Vučića lično u emisiji. Znači, traktat. Vučić je juče po tome posvetio dva minuta da opljuje Karića. Da, on je takav, mene je Milošević još upozoravao na njega. Ja bih od svega što se Vučić onda skroz razobadao. Seti se, on čovjeka koji mu dao stan. Da, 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 seti se čovjeka koji mu dao stan i kaže, vidite, Milošević je, vi, inače da se pohvali, da. 93. sam ja trebao da budem u SPS-u, ali me niko iz SPS-a nije primetio, evo Dačić i danas. Milošević je žalio što me čapio šešelj kao na, u tom zimskom draftu. Zimskom draftu, ono, ono kuraftu. Pa ne mogu da verujem, ono. Znači, 93. ja sam bilo je da li ću ići tamo naško... Ne, ne, kao. Tražio sam stranku koja više kolje Hrvate, pa sam onda ipak otišao kod Vojvode. Ono, ne. Da, gde ipak zarađala, klaši, kaši te radila. Vojvode ipak pričao, de, svidjelo mi se kako rekao, ćemo ih klati ovaj zarađenim kašikama, pa neće znati da su umrli tetanos ili od klanja. To mi je presudilo ipak. Ja si, brate, veći si mizantrop od SPS-ovca, to je ono. Da, da, to je, zato, čast, si, čast. Zato si tamo otišao, razumiješ, ono, to te više ložilo, jebi. I onda osera, brate, siroto Karića, koji posle, nije tačno, volim Vučića, ja sam samo teo moje prijateljice, ja se javim na Twitteru. Krenuo se pravda. Ja sam prvo mislio da to nije pravi nalog Bogoljuba Karića, kad sam vidio njega da se pravda, onda sam skontuo da jeste. Ne, pa ja, Bogoljub ne da, mladiš. Bogoljub ne, Bogoljub ne da $8 mesečno za blue fleku. Ne, ne da, pa, isti zato je ima. Bogoljub, ja smo isti. Zato ima. Ne damo fleku i nećem platimo fleku. Ne, mladiš ga izda, mladiš je lajkovo. Razumeš to je izvan. Nisam ja mladeži. Na mladeži. Brkovi su. Brkovi su. Znači to je toliko bilo genijalno, ali Vučić koji kad to čuo, ja kontam da mu to ova Bradićka rekla prva i da on onda krenuo da sere po onom čovjeku. Bio sam ja kod njega u Belorusiji. Znaš kao, a eto, šta da jedan nasere, a pošto mu ipak znaš kao Bogoj Bogarić mu ipak nešto treba. Ne treba sad od njega da ga, znaš, kao ne treba sad baš da ga ono alienate, što kažu Amerikanci, da se otuđi od njega i onda kao kaže,
Naravno, od mene nikad neće čuti lošu reč. Bukvalno rekao da čovjek govno na kojega je izdajničko, koje lako menja strane, na šta ga još i veliki učitelj Milošević ovaj upozorio. Da, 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 da. Ali od mene nikad nećete čuti ružnu reč. To je bilo potpuno genijalno. Dale, Cakana na crkvenom večanju u 65. godini. Dugo je nije bilo. Dugo je nije bilo. Da, where is the cane? Where is the cuteness? Kaže ovako. The cutie. Tako je. Dragica Radosavljević Cakana se udaje u septembru ove godine, pa je detaljno ispričala kako je do toga došlo. Kako smo mi? Ništa je glasno nije zvala, ali na svadbu se ne zove, na svadbu se dolazi. Cakana ima već duže 20 godina u braku sa Nebojšom Negićem, znamo i nju i Cakana, Nebojša Negić, on je Mr. Burns, od Cakana, mačke. Kako se sad opet to... udeš? Ali pa, nisu se venčali pred Bogom. A, pa su under the God. Da, odlučili su da urade to, ove, da to urade u crkvi, into the church. Mm-hmm. E, kako je pevačica ispričala, oboje su odvijek želi crkveno venčanje, ali nisu im komunisti davali, znaš. Komunisti nisu. Da, streljali su. Streljao, da, sad su odlučili da to urade i to, prelepno. Slušaj, manastir u Gračanicu. I to u Pentakostalnoj crkvi. Znaš kao svi kao da sedam, osam, da u crkvi nebeskog plana sve. U Petrovaradinu. 7-8 sve će se vratiti naopako. 7-8 godina se spremam za taj čin. Ko gladan srati. Tako je. Like hungry man take a shit. Događale su se stvari zbog kojih nije bilo primereno da pravimo slavlje. Smrt bliskih rođaka, pandemija, jendek pandemija i otpaci. Kaže, nešine moje želje da se venčamo u crkvi. Mada nije obično da se ljudi u našim godinama odlučuju na tako nešto, imam potrebu da taj način duhovno damo pečat svim godinama koje smo proveli zajedno. Ne, duhovni pečat, dobro ime za bend. Kad se više ne diže čune, onda duhovno kreće. A jebi ga sad, kreće duhovno. Sad kada nismo ni mladi ko nekada. Kad je usehlo. A je, to sad kad je Sahara. Sad kad je narodski rečeno situacija pire krompir u Sahari, jednostavno mora nešto se uradi po tom pitanju. Sa druge strane, Nataša Bekvac uživa na plaži i to u plaži u Grčku. Kaže, upravo se raspitamo šta je potrebno za dokumente i nadam se da ću uspjeti da ostvarim tu želju. Treba oba da budete kršteni. Sve isto kao komunisti, vjerovatno nisu davali, sećam se, bilo je teško. Mm-hmm. Moje bogatstvo, rekla je Luna dok je pozirala sa čerkom Mijom. Čerka će se zvati Lana. Dobro, Mija i Lana. Dobro. Tako. E, Mijo Dragičević ožiljku sestrama supruzi ime Zimici u emisiji Balkanskom ulicom. Who the fuck is Mijo Dragičević? Niko, portir. Znači, portir, verovatno. Ja sam stalno nekako bio među ženama. Mislim da me to upravo izgradilo i omogućilo da imam tu emotivnu stranu među ženama. Vesna Dedić više ne pira. Vesna Dedić me redovom vata ljude ispred. Ona više nije na RTS-u. Gde ona sad? Na Oblic televiziji. Kako na RTS-u nije bila preko... Bila je opozicija na vreme. Sećaš? Aj, si bila na Novoj S. Kad su ono kad im gledalo spala, toliko su dobili noge. Bila na Novoj S. Da, da, da. A kaži mi šta je, mislim, to sad? Ja, slušaj, emisija... Ekipa emisije Metar moga sela posjetila rodno selo Mine Jakić Novi Pazar. Eto. Grad od partijskog. Dobro. Dobro da vidimo. Kako, uvek je bila neobična, oblačila se avangardno, kažu ono. Kažu ljudi koji zamišljaju ženu u pčelarskom modelu iz komšiluka. Hođa lokalni je rekao, to baš se jako avangardno oblači, umjesto da ono... Ne, avangardna je bila i posle se prolepšala. Ne, pitali su lokalnog ono, verskog lidera koji juče organizovao proslavu Erdoganove pobjede u Novom Pazaru. Sve kretene. Sve kretenski Novi Pazar. Znači, ono, ja sam bio fazonu, drago mi je da su svi građani naše zemlje jednako kreteni, a to nije srpska privilegija. Milo mi je da vidim da je svaki građan ove zemlje ima pravo da se kreće i da bude kreten. Či juče su trubili, nosili su turske zastave i zastave Ugljaninove partije kroz ovaj kroz Novi Pazar i umirali od sreće što Sultan dobio još jedan mandat. Da, da, da. Kažem ti, ja sam baš bio fuzonu, dobro je, dobro je. To je, mislim, svako ima pravo na svoje litije. Svako ima pravo da javno iskazuje koliko imbecila. Tako je. Marija Mikić se udaje u julu. Ne treba religija da deli kretene. Jedno venčanje otkazala, sad sprema gala svadbu. Evo čiju venčanje su se nositi svi detalji. Znaš za Mariju Mikić? Čekaj, Vesna Dedić na protestu u subotu stavila neko vreme pored nas, kaže neko. Opa! Vratit će se Vesna i jebaće vam mater. Znači, kad zauzme ceo RTS-a, nije joj teško, ima je, zauzet će pola RTS-a samo ona. Za kraj da ti pročitam poruku. Mm-hmm. Evo, slušam emisiju Crijede. 386, pozivni. Mogu vam reći da ta priča o Selmi
Bajrami, kako je čelebrcnulo prste na onom nekom liku, je scena iz švapskog pornića koju smo gledali u glamočkom kinu kada se Nebojša Kinar puštao, Kinar, tek od polovine projekcije jer smo bili maloljetni. Naravno, ulaz džabica. U komunizmu se vodilo računa edukaciji. Jest da su nas učile mrske švabe, no je Dared je glumio lik sa JNA tetovažom, a mi smo navijeli Jugoslavije. Jugoslavije, naravno. E, ovo je poruka danas, kojom bi završio današnju emisiju. Ja mislim da jače od toga ne može. Pozdravljamo vas. Ćavo. Ćavo. Uček, bogovi ti majku. Pa ja sam zaboravila da nosim. Pa šta bilo, pa nema tako odjava, mi nema mi. Odjava. Pa pusti muziku, pusti muziku. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.